Da gost da treba mm? da goste da ti rade intro. Mm? goste da ti rade intro. Hvala vam što ste ovde sa mnom i slušali ste nas dva sata kako pričamo o mom poslu. Uh, like, share, intro. subscribe. A ne, da šta je u mojoj glavi kao me treba taj mikrofon, brate mi. Što? Zašto da je to mikrofon za najavu? Evo ti moj Neću mikrofon. Neću pa što je fali? Hm? I onako treba se uredi i najavu. Ajde. Evo ti. Reci, ne, ne, bit ću odbiti. Ne, preći. Ne, mogu, ja pravo ustajem sada, zato što ovaj u piške osam se ugaće i će, ljudi će me čudno gledati. Kako se zove podcast? <laughs> ja sam koji ću osjećati na podcastu, to što ti možda imaš ima za podcast, to je druga stvar. Je. Još podcast jedan. još podcast jedan. To još liter je da imaš pesma. Uh -huh, ne. Zato i hoću da pričam u filmu, ne u pesmama, ima pesme Zvonko ne znam. Dobrodošli u podcast Zvonko Bogdan. Evo sa nama je bio Nikola Silić, stand-up komičar. Još podcast jedan. Dobrodošli u još podcast jedan, na večerašnji gosti je bio Nikola Silić, stand-up komičar iz Beograda. I o njemu ćemo da pričamo o njegovoj 12-godišnjoj karijeri u Spodnjima i padovima. Tako da like, share, subscribe i šerujte, lajkujte i subscribe-ujte. Hvala. To je moj radijski glas za sahrane. <laughs> Dobre, Sad vidimo da snimamo <laughs> ovo. Ti smo zbani. Još podcast jedan. Ajde želimo. Odgajan i na tome. Dobro mi je došao. Mm, hvala. A ah, domaće. <laughs> Domaći stelesio. Dobro. O, oh, hvala, hvala, hvala. <laughs> ne mora, ne mora, ne mora aplauz <laughs> odmah na početku. aplauz. <laughs> <laughs> Dobro mi je došao. Dobro, vas došli, našli. Kako našli i da Znam da postoji tačan odgovor na to i sad sam se blokirao. Da. Dobro vas našli, to. Jeste, uh, hteo sam odavno da radim sa, sa, sa nekim stand-uperom. Random. Sa random, random, ali sam želeo u stvari da radim sa tom. To, to oh. da sam u stvari shvatio ti si najcitiraniji stand-uper u moje kući. Oh. Često me prijatelji izazuju za, ove, za čerku i ostavljam da uvek citiram ono tvoje, vole ćeš i drugog. Tata, ja ga volim. Ništa kao kad te pamte po 10 godina staroj fori. Ha? Stvarno, 10 godina stara? To je, mislim, da mi je među prvim. Stvarno? Znam, da, prvi, među prvim. Prvih pola sata, tu se tu nalazio. Čovječ. Da, na 2011. 12. Aha, aha. 11. najverovatnije. To je ona Skadarlija. To je Skadarlija, to je Cija, tu je, ja brate, tu su još stvari kojih se ne sjećam, ali imam ih negde zapisao. imam negde kutiju sa... Spis, sa starim forum. Sa skriptama. <laughs> A ne postoji ni jedan tvoj neki kao specijal za okružen, negde dostupan sa starim materijalom? Da... Zato što najverovatnije da budem iskren. Mm -hmm. Ne postoji ni jedan moj specijal. Ono, Aha. od A do Š da je uvek bio isti, da se izgovarao isto. Uvek meniš, Uvek, nije uvek, ali uvek se nešto ubaci. Fora mene makar. Znaš, postoje komečar, mogu istih sat vremena, des godina da pričaju, ali meni nakon mesec dana već ono... Stvarno? Samo sam mozak. Či, čim osjeti mozak na, auto, na autopilot, samo kao, a ne, smisli nešto drugo. Bacinaš, za meni ovo s nečim. Mm -hmm. Ali meni je super sad ovo kao varijanta, radiš neki određen materijal neko vreme, onda ga zaokružiš, posle poslednjih nekoliko ono na na nekom od poslednjih tih snimiš ovaj specijal snimiš zakačiš to a sav, ti to a sad ti je, sad ja to uradili to ti je promocija za stari za stari materijal rknuli kao na na, uh -huh. na, na snimak Mhm. Uh -huh. taj snimak sad negde stoji i čim nas ne bude mrzelo. A, taj deo kada... je problem, čeka na montažu. no ne, čeka, ajmo čeka. Ti ne, možeš sam sebe da montiraš, ti gledaš to, ti moglo je ovo bolje, što ovo nije gore, e što jest. ovo, ko je ovo svetlo radio, čime si ovo snimo Nenade. E, ko ti je ovo radio? Ko ti je ovo radio? Ko ti montirao? I znaš, ali čim ti vidiš sebe, mm -hmm. van sebe, na snimku i nešto, ti kaže, o brat, ovo je bilo mnogo lepše u mojoj glavi, ovo, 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 je zvučalo mnogo bolje u mojoj glavi. Tako da, najverovatnije, se znači, mm. ne znači, taj snimak ide negde u, na hard disk i tamo će da ja stoji dok ne snimimo bolje. A što? Pa ja smo ego manijaci, ja se bavimo stand-up komedijom. A možda treba neko treći da vam montira. Bukvalno, daću nekome i reću šta god ti pustiš, pusti, ne S moraš nije da, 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 da. Da, meni to bio problem ovaj, kad sam počeo prvo, prvo da snijem, prvo da slušam sam sebe, da slušam svoj glas. To mi je bilo nevjerojatno. I kao, ljudi su mi rekli kao, pa dobro, tvoj glas. Kao, nije, Tako ti zvučiš kao, Kao innač... tebi zvuči cringe, ali kao gom, gomili stiguti nas koji te slušamo. Šta? Stigu ti fax, Stigu mi fax. Skoz, Ima kafka, neka fora. Ne, ne, neki deo mozga, Eustahijeva tuba, šta već, otko znam što ti daje ti mnogo drugačiji glas. Ima vas. neka fora, sad ja to ne mogu da izvedem, o, kao da, da držiš ruke, kao i za ušiju, i kao Hello. šta, šta čuješ, eto. Hello. Ja to ne mogu. Dobro. <laughs> pa jo jo i ovo zvuči loše. To to ovako zvuči loše. i onda čujem sebe na snimku. Ali kao ima isto fora kao treba da se navikneš, treba duže vreme sluša da slušaš sebe, da, da. sebe i kao posle nekog vremena ti to bude kao do. Kao komšija sa bušilicom nakon tri nedelje samo. ja sam to imao kao klinac, ovaj prosto je stan neki u centru. Ne, ja sam imao nešto drugo, ja sam imao mešalicu za brašno, za hleb. Aha, ja sam imao pekaru pored spavaće sobe. Ja bukvalno kad sam otišao prvi put na selo, kod babe posle neke tuže to ovde su više tih ne može se spava to moja keva letos na tari nije mogla spava u tišini ono prvi dan <laughs> Znaš, navikli smo se na neki noiz na neku buku tišina i apsolutni mrak ono što gradska deca ne znaju kad odeš na selo, ali selo, selo hmm. i kad padne mrak ali još jedno od onih mrakova kad nema ni, ni sunca, ni meseca, ni zvezda, ni, da, ni, da. ni, svetla, ni ništa i samo ono iskoračiš napolje i skapiraš sve ono. I zašto, po, zašto su izmislili vampire i vukodlake i bauke i ono, svaki šum je, o brate, nešto i Stranger Things-a i ovde u ovoj šumi. <laughs> to, to, to ko, U ovom mraku. Da, to je da. I onda naravno, kad je mrak, pa samo čuješ zvukove. Ono. Da, da, tad čuješ sve. Jer imaš taj, taj period gluve noći. Svaki je list priča latinski i š, da. šalje baja. kletve i baja i diže demone <laughs> i ti si sledeći. Sad se ti beži dok može Da, jebate čeče. taj, taj period, ono, dok ne počnu da, da, da pevaju ptice, je baš gluv. Mm. I sve živo zato čuješ. Dok se budiš sa petlom, kaš, živi smo. Mm. Idemo. Da. A, Kakav je bio tvoj početak? O, oh, kad sam se ja rodio, brate, mili, to je odmeš na rođenje ili miš na stand-up? Kako god hoćeš. A, <laughs> oh, tako znam, da. A, veliko sam, se u Beogradu, to ti je, to ti je to, znači, ceo život u Beogradu, što je najbolje ceo život u centru Beograda. Aha. Tako dakle, da imam taj neverovatni, razmaženi, uh... Kruv dvojke. Da, ali mislim da nije razmaženost, nego je lenjost. Aha. Znaš, kad ne moraš da ideš više od 100 metara do bilo čega, aha, aha. On, onda si jednostavno se ulenjiš. Onako, Upa, je super. 100 metara bioskop, 100 metara pozoriš, 100 metara park, 100 metara kalič, 100 metara knez, 100 metara, šta god da ćeš 100 metara. Ako je 200? Uff, brate, te sad ga sa to, da se švercujem do tebe, ti si dve stanice odavde, brate. E, ali sad, pošto sam debela stoka, sad smo instalirali, gospođe, i ja, aplikaciju. Aha. Sad već tri meseca šipčimo, ono, 10.000 hiljada korake danes, koliko ti naredi. Aha. I sad, sad, naš sad, da sam ja znao gde, gde ti živiš, ja bi došao peške. Stvarno? Bukalo. I da napolju nije apsolutno ono smak sveta klimatskih promjena i 47 stepeni. A dobro, mogu se... A mislim da bi zapičio do tebe peške. Bez mogu se mu pomerimo snimanje na 10 Na decembar. <laughs> <laughs> ne, mislim se mnogo ono da, nešto tipa da, deset. A, a ja se uveče u paranoji za njih, uh, par nedelje čitam neku, neki SF sa tematikom klimatskih promena, pa sa vodom malo, malo... Znači, ne, no, kad čitaš, pogledaš kroz prozor i slično, jaj ti. A, no, no. Da. <laughs> pa, gomila SF-a se ustvarila. Na, samo gomila SF-a uzelo podatke i onda ih povećalo za desetih. <laughs> ko bi rekao da ko bi rekao da nećemo srediti sve ovo. Pa ne, znam, baš mi onako neke stvari su mi trenutno super heavy, ali ne, znam. ali brate vidi kako mobilni brzo radi. Ja mm -hmm. se vidi kako idemo u svemir za samo sitne pare i to. A to je neverovatno da koliko imamo sada u džepu, koliko imamo ono, mašinu koja je jača od mašine koja nas odvela na to mesec. To je, to je, da, ali znaš šta je, ja što, mm, ja, mm, znaš kako preziram to. Bitka <laughs> odvela na mesec, pa nismo išli kompjuterom na mesec, išli smo raketnim gorivom i pa ono. nešto je moralo da nešto, preračuna. Nešto, sitno, da. Pa ono što je moralo da preračuna, to smo poslali. Da, da. Na, da. nismo išli tamo, šaljamo na Instagram, pa da kao, kako ćemo se, 0 kilobajta na Instagram, neće, brate, moraš da... Da, to bi bilo zabavno, šta bi sad radili ko smo sad, na mesec. Sad, 8K, 3D, IMAX snimci, sad kad dođu, sad kad dođu, sad kad dođu, sad kad dođu, sad Odmah selfie. So, odmah selfie, odmah sve. Sve što ovi nisu stigli da urade sa tom tehnologijom se će da urade. To, to, to. Jedno, čekam, Live jes, podcast. Jedno, odgleda. Odgleda. Čekam, ne, ne smetno kao, nek ne, ne, crknu polarni medvedi, daj da ja vidim to da. sletanje na mesec za, in my lifetime. Možda i Mars, Da Možda i Mars. Možda što da ne. No. Ne znam šta ćemo tamo, iskreno, osim što je zabavno ići, ali to je to otprilike zabava. Da, i to finansiraju ovi najbogatiji. To mi je super, zapravo, jer ti, za, ti ni na zemlji ne možeš da komuniciraš sa najbogatijima. Bilo Kako su... ne možeš, imaš Elona na Twitteru, da, da, da piši mu nešto, odgovorit će nešto. ti još. <laughs> <laughs> Taguj ga. <laughs> da, da. I e to mi je bilo super, kao šta ako su i ovi vanzemaci koji su dolaze na zemlju, strani njihovi bogataši. Oni ni kod sebe nisu pričali sa ljudima, normalno da neće ni ovde da pričaju. Da, da, dosadno im bilo. I... Da, Pa znaš, da, gdje misli Prusim... kad ti uđeš u te neke milijarde, uh, milijarde, trilijarde, mm. da kao, ćeš da imaš skupa kola, imam. Češ imaš kući, ima bazen, ima sve žene, sve muškarce, sve, sve što možeš da ga metneš, metno si. Šta je ostalo ćeš svemir? Ajde. Koliko će me košta? 4 milijarde. Imam. Da. Imam, brate, ajmo. Koliko mi treba? Pet mojeg. Pravi. Pravi. Zagre... U tefteriši mi tamo u kalendar 2020. Vodine idem u svemir. I onda ide, što ne bi? Pa što i nije loš. Da. Možda izličeš neku bolest, ali da ja nemam tu bolest, tako da... Da, Svemir je gore. Da. Pa da, ali da su državne pare, onda bi trebalo da pravdaju zašto, nisu, ove, zašto to nisu uložili. Da su državne ulečenje. pare, sad bi bili ono na 100 metara od zemlje i bili kao, ne znam što ne radi, ne znam, treba nam još 10 godina i još 20 milijardi, ali Jeste, <laughs> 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 Naš, privatnik <laughs> nema tu marginu kao <laughs> da. Na sledeće godine, namestim i tender i to, nego samo kao, šli, napravi, idemo gore, vozi biško. Pa da. No. Jedino što ono, nemamo neku špansku kraljicu da kaže, kao vidi tamo, nađi zlato, vrati, nego samo kao, idem samo za bodem zastavu na Mars i Mesec i to je to. I meni je tu bilo pitanje, ono, interesantno, čije je to? Mars i Mesevic, postoje neki dogovori. Koliko, se ja, koliko sam ja upućen u te diplomatske krugove. Koji ima pravo pravi dogovore. A oni su, ba ne, države, ono kad je krenulo sve, oni su zlepo seli, rekli, ništa ne pripada nikome. Ta plan, tako da, što je tehnički ko da kažeš, sve pripada ko prvi uzme. Kao i uvek, što se kolonija tiče. Ko dođe, ko zabode zastavu da? i kaže, da, da, jel ima neko nešto protivno, samo tišina, kaže. A da, nema zvuka u svemiru. Aaaa! moje, moje, moje. Ta, taj deo mi je ono, fascinantan kao ko će da, da zauzme to i ko će da se utefteriš kao vlasnik. Ja, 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 ja samo gledam šta A će trenu, da izađe iz toga. Kao trenutno ne smije pao katastrofa. <laughs> ja bi kao, parcelo na mesecu. Zaustavi, zaustavi slanjanje da na Mars pao znači, katastar. onih prevara što je bilo, mislim da na, i dan danas ima, kao kupi ime zvezde. Kupi ime zvezde. Da, brate, mi onda svi kupi ime zvezde i onda naučnici. Brate, ne, ne, ne ide tako, ne funkcioniše tako, imamo sistem. Ne. A sad ima nešto kao kupiš kvadrat u Škotskoj i postaneš lord. Da, imam kvadrat u Škotskoj, kupio sam. Kupio? Kupio sam kvadrat u Škotskoj. Pričaš sa lord Nikolom Silićem. <laughs> Sir. <Sure. laughs> Jel ja kad sam to vidio, ima, imaš, imaš moj AliExpress mozak. Aha. <laughs> I onda imaš ovaj, šta radiš bre to budalo? a bi bilo da bila godišnjica ili rođendan ili nešto sa mnom i gospođom bio da ka ha ha te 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 u ovo je super poklon te te klik pa izađe ti onako pdf i pdf nema ni č ni č ni ž ni, ni, mm -hmm. ni, ništa ono od slova ja ka a ne, to je to je to je to i onda samo drugi mozak aj google to postoji budalo jedno, i onda Da, naravno da je prevara, naravno da, da tako ne funkcioniše monarhije širom sveta. Mada s ovim zakonima, boga pitaju, idemo. Kad Škotska postane nezavisna, vidjet ćemo. A šta te briga mislim, to u Srbiji važi. A to, da je, da, važi ne, u mom srcu. Da, da. Bitan celo je, celo. bitna je ljubav, ne, ja. ne, da. Što, što si ti Škotski lord, ne treba ošto da dokazuješ pred Škotima. Da. To ti je za Srbiju. To je za mene. Kovi ove sada diplome. Kao, kao kad kupiš prsten, gospođi, ono verenički. Kao, nije bitno što je neko dete umralo u rudniku da ga iskopa taj dijamant. Bitno je da ti nju voliš. I znači, ona kad vidi, to je kao, jao, Koliko karata? Koliko karata? Nisem razmišljal <laughs> na to stran. Ja, ja, samo ste jo da, da so si ja nekaj, da so to. Kovran je ono in Gavran je kad videl. Uuu, si ja, no, uh, ki je cena iza toga. Ja, ja. kako smo pametni, brate. Ja rešavamo ovde svetske krize, leta, mesec. Šta sam počeo pričam? Gde sam se rodio? Da, se... Beograd, idemo. Gde <laughs> si se rodio i kako si zavolio stand-up? To se sad u. tim sam hteo da počne. kako da, znaš, no, pa, eto, ti kad, znaš, uh, um, deti iz centra, lenjo, i onda nema ono, idemo, si igramo sporta i blejimo, otko znam, ispred rakstori, i u pivo, nego sediš kući i vrtiš kanale i čekaš da izmisli internet. Što uh -huh. je, ja nemam ga ti uopšte kako sam se ja ono, prerano rodio. rodio. Uh mm -hmm. -huh. Sad kad imao tehnologiju, to, brate, kako sam ja spiskao jedno 15 godina na nemanje interneta i svog tog znanja i svih tih ludila. Zato ja volim VHS. -u. Ja i dalje, meni je VHS omiljeni brend. Ako sam gledao sam koji, koji mi je brend, ono, koji mi je obeležio život, i to je ipak VHS. Ne, ne, to što ti obeleži život, to je sve, ali onda kupiš 4K TV i više nikad ne downloaduješ ono 720 filmove. <laughs> ne, onda mislim da Uvek, uvek smo mi gotivili, svako gotivi stand-up, nešto ne voli stand-up, ali mm -hmm. kad si klinac im, imao si ono. Izvor za stand-up je bio DVD, na njemu se nalazio Eddie Murphy, Robin Williams, da. uh, jel imate bio. grašak, meni treba grašak, ove što zajebava sto da, vola i to, i uh, Mičko zove i zajebava ljude i gomila drugih, mm -hmm. bukvalno analogni nine gag. Da. I sve to bilo na jednom DVD-u i to je šetalo, par tih varijacija je šetalo po društvu. I ti gledaš i kao, u, uh, vidio, ah, da stand-up, da stand-up, stand-up, to, to je super, to je ono ludilo. I onda se pojavi kablovska. I ti kupiš kablovsku i dobiješ prvih šest meseci, dvanest meseci, sve kanale džabe, za uvek ovo. I bio je neki BBC nešto, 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 uh -huh. ali od ponoći do jedan, ili ti po njihovom od jedanest do ponoći, uh -huh. stand-up komedija. Wow. Da, znači šest komičara po 10 minuta ili 10 komičara po 6 minuta ili tako neko ludilo i ti ono klinac gledaš što klinac. Ja sta bio mator, ali klinac za <laughs> klinac za stand up. Ono, gledaš to i kao brate vidi koliko toga ima, koliko njih ima, kao nije samo e, troje ljudi na planeti, ja, ono. Vidi koliko ih ima, šta ih sve ima, da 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 i i onda kao onda znači kreneš u glavi, kao, e, bi bilo lepo se bajimo ovim. Da bude u steno komičan. Da, možda a... ono kad gledaš Robin Williamsa i Eddie Murphya, ne deluje ti... Da ćeš to da budeš. Da to ja, možda ja, da budeš. Nisi ludi, da, nisi ka... na kokainu, ali kada gledaš ove normalne, mm -hmm. ti kao, brate, nisam, znaš, nije Robin Williams, ali mogu da pogledam. Da. Ali razmišljaš ono u fazonu kao što kad si razmišljaš da budeš astronaut, neće ti sa nešto tu da se cimaš fiziku, da učiš i tri faksa da završiš. Pa to, to, sad, si mi dotvorio baš tu priču, da kad pogledaš, da, pogledaš obje kad pogledaš Eddie Murphy, to ti deluje kao Absolutno, Hollywood, Hollywood. da maštaš da. da odiš u Hollywood, da. a ne deluje da, ti. Da, no, da bude običu predsjednik Amerike, <totivanie> <tivanie> šta, ono, šta ono još, američki san, koji ono for, jednog dana bit ćeš i ti kralj engleski. Da, Nemogući, da. nemogući snovi, jer kod nas toga nije bilo, to je rane 2000 toga nije bilo i toga nije bilo. A to što ideš i pričaš ljudima, ono kao, e, brate, što bi ja volao, budem s tem koji ne, video sam ovaj klip, ovaj klip, moram mm. pogledaš ovog ovde, ovde, ono, ovo ono. E, znaš, oni imaju specijale, to sad vremena traje, ono, i u fullu rezoluciji, i ono. Da. Ona, I ono je bio 2010, opet Mike, kao prvi. Stano Aha. ga radio, Milica ga radila. Aha. I moj vrtakinja pošilje mi link. E, ti si uvek pričao da će budeš stand-up komičar, idi kao i link. I onda ja, o, u, uh, Ali ja sam to samo pričao, nisam ja zaista to želeo da budem, ali ti mili, jesi ti normalna, zašto me zajebavate? Ja naravno upišeš ime, upišeš prezime, upišeš IMGB, krvnu grupu, a, svoj pin za karticu i mali tekst o sebi i onda tako dva dana stajalo, ono, otvoreno u tabu. Da ne, priti, da ne pritisneš se... Da ne pritisneš na, se, stoji tako otvoreno i ti gledaš u to. Ali znaš ovo, skok pa dobrano. A, mm. Ja, ovo ću probaš jednom, ajde probaš jednom i kliknem ja to. Da je bilo, kad se gradim. Mm 2010. decembar, novembar, oktobar, tu negde. I mi, oktober, mislim. Mm -hmm. Mi dođemo unutra 400 ljudi. Wow. I 30 se prijavilo, ili neko tako ludilo. Ide prvi, bude loš. Ide drugi, bude loš. Ide treći, bude loš. Ide četvrti, bude loš. Petnesti, bude loš. Apsolutno svi bolji od mene. A, ja, ono, a u glavi imam ono, osam minuta materijala koji ja ne znam da, da bi ja to nazvao rečenicama sada. Mhm. Uh -huh. Znači, to je, to je tužno, na to je to ličilo u mojoj glavi, znaš, sam ja mislio da to, to je ono bilo, ovih osvi, koji ti, ti je pokidao. I onda je bio Perišić, uh -huh. je Perišić pobedio, to je bilo dobro, on je bio dobar. To je bilo posle uh, zemljotresa u Kraljevu. Wow. Odakle Od je on, da, bukvalno, ja mislim, 15 minuta nakon toga da je došao i, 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 i više dosta puta zemlju, do, do, do da. zemlju se otvorilo da, da. zemlju se otvorilo samo da ga izbaci iz grada <laughs> i onda on došao i imao ima je ima, ima baš, baš dobru foru ono, kao tresu mi se ruke to je ovaj, zemlja tresa ili tako nešto da, da, da. i onda bio Ice Negrutin je bio tada ili Sky Wickler neko od njih dvojica je napravio neki a, incident Aha. ko se ja sećam to je bilo kultno i onda sam bio ja sam bio pretposlednji To je bilo ono... To, to je, Čekaj, na samom događaju mi je neko od njih. Aha. Da, da, prijavio se neko od njih da bude. I onda, je bio, onda sam bio ja, Pretposlednji? i to je zvučalo kao, dobro večer, ja sam Nikolas, ja ću, i tako, bukvalno ti neki zvuci izlaze, četiri minuta, nešto, i onda sam ja si išao i kao, a, Okay. a, naravno, ko za baksu, dođu mi svi da me podrže, jer smo <suk> dobra ekipa, i ne da me zajebavaju, narednih. I bukvalno oni izlaze mi kao, a, cool, idem ja kući, da bacim toster u kadu, zajedno sa mnom, da, ovo malo blamantno bilo, a... Jebiga Nikola, ništa, nazad u rudnik idemo da ono, ofi... NCR za tebe, od crna dalje. <laughs> to je to, ali gledamo, snovi ne uspeju, idemo, benti propadne, ideš u NCR. Digneš ruke, ideš u NCR. NCR, vidimo se uskoro. <laughs> to je to, i onda dođe Peđo Bajović, koji je stand-up komičar iz... To znam, gledao sam ga, gledao sam ga doduše na konferenciju u Bosni. Konferenciju u Bosni, Ja, on je stand-up komičar, ova stara škola, mm -hmm. mater. I dođe, tad nije bio, i <laughs> dođe i kaže, mali, ono što, ruka na rame, kao, ima tu nešto, prijaviš tu i sledeći put je. Hvala gospodine, i ko ne znam k'o ste još uvek. I, I onda odem i budem, ne tužan, ali izblamiran jedno, dva dana, i onda kaže, ajde da mi ja spremam lagano za sledeći. I mm -hmm. onda u februaru 2011. je... Yeah budem drugi i bude i to je to tako je krenulo. I A dalje šta je bilo tamo no, isto isto tamo Open mic na Kalabrija, Skadarlija, Open Mike u Skadar drugi. A gde je u Skadarliji? Uh, u uh, dole. Kad ideš dole, pa se spustiš, puđeš pa i nego se setim džungla nešto. Aha. Džungla je bila da. Na, kao do, i onda gore kao bio. Aha. I dole aha. se pričalo i bila publika i drugi Open mic u džungli. Aha. Ja. Yeah. Koliko tamo bilo ljudi? Koliko može stane? Aha ali je bilo puno isto. Ja sam popio sva piva <laughs> koje su imali i, a, i čisto da, ubre, da bude veća, a, a moj ortak dule, ja tad smo radili u ITTV i uzeli smo svu opremu tamo da radimo live streaming, da snimamo. Aha. Prate mi. Či taj snimak postoji negde na internetu. I ja tu dođem, a, budem drugi mm <supraveni> i ta je krenulo. Je, yeah. idemo dalje, vidi sada, 12 godina kasnije. Čovječ. Radost, veselje iskreno, ne delo je ko 12 godina, delo je ko 6 meseci da je prošlo. Znaš, kad radiš nešto što voliš, hmm. onda vreme ne postoji. <laughs> onda vreme leti. Vre <laughs> nije, što se čuda izdešavalo brezo ceo život. A čekaj, ajde sad, iz ovog googla, šta bi recimo sad voleo da... Mislim, da znam da te... te da skladis, zaboravim. Te <laughs> ne da zaboraviš, nego kao kad bi mogao da budiš mentor sam sebi. Ono, da, da e, Rekao da... bi mu da zaboravi prvih pet godina. Da je samo gura, ono. Da, da, da ne, da, za, da sve što uradi prvih pet godina, da ne misli da je dobro. Ključujući mm -hmm. i tu tvoju foru što ti citiraš, Jeff, da. stalno, da, jel, da. Što si stariji, to gledaš na stare fori i kao, brate, jel to sve, kao, ovo si mogla proširiš u 10 minuta, ovo si treba da izbaciš, ovo si treba da skratiš. Moglo je da se proširi, naravno. Da, ovo je mogla traje, ovo je mogla Ali da se skupi. Ali vanvremenska je fora upoznavanje sa familijom. No, da, pa to, to su ono opšta mesta fore. To otkriješ kasnije, ono, mm -hmm. da, Otkriš ta pravila i otkriš te forice, otkriš, nisu kao formule, ali više kao um, templatei. Pa onda otkriš kako da izađeš iz njih. Što prokljuviš sam, što prokljuviš od drugih. Pa onda vidiš nekog ko je bolje od tebe, pa ti... Mm, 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 mm. Ništa ne uduševi stand-up komičara više, nego kad neko ima dobru foru. A da nisi ti. Našlušaš nekog i neko ima foru i ti umreš smeka. I kao, pratim, veliko je bogo. Ono. A fore, ono, tu je bilo. Tu je. Mm. Fak, gledala te, pljuvala te. Kao, ne, ne, svaki dan si i ti video. A to je ono kod dizajnera, kao najbolji dizajn je onaj što popizdiš na no drugog dizajnera što ti nisi setio pre nje. Da. Ono, ono, kad, kad je lik izmislio stop znak ti kao, mamo. Vi ste so stop. Ne? Ja nešto strelice tu pa, pa ne moj. On napisao stop i stop. Je, A šta je ono što recimo ti si gomilo tih nekih stvari koliko, koliko znam i pisao za druge ovaj, stand-upere koji počinju. Ne. Mm. Ne? Ne. Svaki stand-up komičar piše i svoji da materijal. Ne, materijal. pisao uh, sadržaj, nego da si pisao kao uputstva, savete za mlađe kolege i ostalo ranije. Jel to sam, sam negde pročitao postoji apsolutna šansa da sam im veoma striktno rekao da ne prevode Đorđa Karlina. <laughs> Kao počet... Mislim da da, to uglavnom smo imali... Uh, Da, recimo, dođe nek, neki klinac, ono, naloženi, hoće da počne. Dođe naloženi klinac, a znaš šta je fora, što svi kad krenu da... da šta da, nešto da što ih savjetuješ? Prvo je, imaj svoje fore. Jel, pogotovo ako počinješ. Uh -huh. Nema šansa da će ti da imaš dobru foru kad počinješ. Ja nisam imao, niko nije imao. Ono, Robin Williams nije imao, Louis C.K. nije imao, niko nije počeo sa dobrim forama. Mm -hmm. Osim Dinčića. To stoji dobra šansa da je Gigi prvi stand-up bio dobar, ali baš ono da je bio ono full već razređeni. Ko, to. ko kaže da je bio prvi? E, mm, mm, na, no, no, no. Pitaj njega. <laughs> ne, ali znaš ti kao... Ne možeš ti ono sa 18 godina da imaš mentalnu, ono emotivnu inteligenciju, od sad ti smisliš nešto vodečki. Mm. Onda kad dođeš i ispričaš nešto, ono ti kao, ovo smo čuli negde. Čekaj da prevedem u glavi, onda prevedeš na engleski i kao... Aaa, ali ima je to... Brat je ludi punker, misli da je George Carlin, ja, vidi njega je. Ja. Ne, no. I onda objasniš mu kao mora da bude tvoja fora, mora... A ne, ali isto meni se to desilo. Ka, sve to lepo što si tebi isto to desilo, ali... Znaš, kao, svima se dešavaju iste stvari, ali samo priđi iz... Mm -hmm. Priđi iz drugog Google, priđi iz svog Google, ono. I to se provali. Zato što je toliko specifična komedija da ne možeš baš da pravo... ispričaš isti događaj na isti način. Pa kao istorija umetnosti. Znači, ti kreneš da učiš istoriju umetnosti, mm -hmm. tako kreneš da učiš istoriju stand-upa. I mi ono kad smo krenuli, makar ja kad se krenu, ja sam znao da tu ima 60 godina prošlosti. I onda je bilo od crno-belih stand-up komičara, crno-belih slušaj, od crno-belih snimaka, a belih stand-up komičara. pa onda dođeš, ono, Richard Pryor i ovaj, dok ti dođeš do, do sadašnjeg vremena, ti shvatiš da pola tvojih tema koje ti pričaš je već preorano ono posoljeno, uništeno, zauvek za zaključano da je neko tu drugi već uradio i ti kao, a, okej, okay, ste primetili kako su šolje za kafu, ono, Mor, moraš da naučiš istoriju, znači ćeš samo da nacrtaš monalizu i kažeš to sam ja prvi smislio, vidi kako me gleda čudno. A za znači ne može, sli... a dobro, ne, možda ne može bolje, ali za znači ne može i drugi koji ne, ne da drugačije da možeš priču, iz drugog pa ne, da imaš ti svi imamo istu priču svi imamo prvu ljubav svi imamo roditelje svi imamo posao svi imamo te stvari A ako ne ispričaš iz svog ličnog da. iskustva svi će da vide kao, to se tebi nije desilo ili se nije desilo tako i ovo se čuo negde onoga pogotovo što ono mm. mi, mi smo mala sredina, uh -huh. i svi smo čuli sve masne viceve, ono, po što je pijani kum pričao na Slavi, kad smo imali 8 godina, zapamtili 10 godina kasnije, to sam ja smislio, kao ne. Da, bila. i urbana legenda. Dakle, ono, 8 na kurcu, te osam, 8. Ja, Sveći, da, da, da. Ta fora je predivna. Ta, je, ja mislim da je ona savršena, ono, kao, na panteonu fora, to je ono, pet reči, ono, reci 8 na mm. kurcu, te osam, šest reči, onako dakle, lepo, rimuje se, to volimo, ima onako wordplay, ima sve, rima, sve ima lepo, lepo, ali ta fora se u mom životu pojavila četiri put. Mm -hmm. Znači imao si ono, u osnovnoj školi se pojavi, mi se se rekamo hi, hi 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 onda se pojavi u srednjoj mi se se rekamo hi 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 hi, onda malo posle srednje hi hi, i onda se pojavi na internetu i sad je svuda. I sad više nikad neće biti ono, zaboravljena, nikad neće, da, ne, nikad više neće biti, to ono, fora se pojavi, pa umre, pa se pojavi ponovo, pa umre, pa se pojavi, a sad kad internet pojavi se, zauvek je to, mm. zauvek, nema mrdanja, uvek ima ono klip negde, 8, na kurcu te A, predpostavljam da i pre mene, ono, do 18. veka bio, reći, 8. Kada su Arapi izmišljali brojeve, ono, 1, 2, 3, 4, 5... Ajde čest, da smislimo nešto. 7, 8, 8, a, na kurcu te na 8. A, a, a. a reci mi sad, tu postoji e, komedija kroz anegdote, komedija kroz posmatranje i onda komentarisanje onoga što se dešava. Da. E, postoje specijalizacije komičara U, to ili... Hm? To je na komičar. To je na komičar. Komičar je koje pričaju one-lineri. Uh -huh. uh, Jimmy Carr. Uh -huh. A plus B, jednako smešno. Sljedeća fora. A plus B, jednako smešno. On, formula, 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 formula. Išao sam negde, desilo se nešto, ha, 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 smešno. Uh -huh. O, tu nema ništa lično, to je čista ono, mašina. Ti no. sediš i gledaš ga i kao, brate, koji si ono... Znači, ti vidiš njega kako sedi, ono, formule mu izlaze iz glave, da, one i meme, ono, da, da, on, ja, da, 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 Aha, da, da, da. On nešto dolazi u Srbiju? Da, on oh, bio, već da će dođe. Aha. Onda imaš, ono, ludi George Carlin. No, dođe znaš šta mene nervira ti? Šta te nervira, brate? Pola sata šta ga nervira ti? Da, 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 da. Evo, brate, upravo si i mene to nervira. Šta ćemo sada radimo? Da ništa, samo lepo što smo se ispucali. Okej, okay, idemo dalje. I onda kad krenem sa nekom ludačkom kombinacijom nabrajanja nekog... Da, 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 da. Onda imaš... A, desilo mi se nešto, H -h -h -h. I onda to ispričaš duhovito. Pošto si duhovit lik, baviš se stand-up komedijom neko vreme, znaš kako da ono, pančuješ, znaš mm -hmm. kako da potenciraš neke reči, znaš gde da odvedeš priču, da on misli da će da ide negde i samo kao, a onda, a, ga zgazi auto i ide tako. A imaš i ono fora. Šta ti kad primetili, i onda, da, ja smo primetili, a onda on primeti nešto drugo i ti, a, i kad sam tako primetio stvari. A, da. Da, a sad nema ništa drugo, da, da, šetak. da. Ili jednostavno ono vidi neku stvar drugačiju od tebe i ti kao, oh a, yeah, je, bravo, bravo, dečko, bravo. Tako, a, da, plus, naravno, imaš ljudi kao kombinuju sve to. Mm uh -huh. Ni oni ne znaju šta su. Ni oni ne znaju gde će. Al tu nema nekih kao strogih, nekih stila, problem, ovoga, nema stilo, pravila, sve ne, ne. Um, freestyle. Jedna fora ovako, druga uh -huh. fora ovako, treća fora ovako. Pa onda tužna priča, nije otkuda, mm uh -huh. ali ispričana smešno. Pa onda smešna priča, ispričana tužno. Mislim, to je ono, uzmi biblioteku, pocepaj sve strane, pomešaj, pa sad ti sklapaj šta hoćeš. Aha. Koju knjigu? Nema pravila, nema ludila. Šta? To je ono što je kod stand-upa. To, je, to si ti. Uh mm -hmm. Znaš, to ono, niko ti drugi nije pisao tekst. Kao za razliku od pesme. Ono, kao dođe bend i kao, a, pesmo nam je radio on, a muziko nam je radio on, aranžman nam je radio on, a, a producirao nam je on, a on, on. na kraju a šta ste vi radili, mi smo on, šta nam kaže. A ovo je stand-up, znači ti sam pišeš, sam izvodiš, sam si inspirisan, sam si... Ono... Kako nastoji te ideje? A, gde nalazim inspiraciju? Mm -hmm. Aha, do, do, dobro si promenio kao da... <laughs> Meni, lično. Da. Dok šetam. Mm -hmm. ja, ja šetam mm -hmm. i onda krene mozak. A mozak je uglavnom ja pričam sam sa sobom. Tako da ako me vidiš na ulici, ja idem i Ostavim, ostavim, nešto se dešava, nešto se dešava, je, ne, nešto, nešto će da izađe, bit će glupo, možda pametno, ne znam, ali kao pusti me, nisam lud, mm -hmm. samo dijalog je trenutno u glavi i onda jel ja pokušavam da gledam stvari, ja imam neke nešto principe i, a, i moralne, mm -hmm. sve ja to što nikad neću izdati i to i onda se svađam sa samim sobom koji ide protiv toga. Pa da vidimo gde ćemo, ko, je, ko ima bolje argumente, kuda vodi sve to, znaš one sve svađe koje... A, koji imaš nakon što se svađa završe. Gde da, si ti savrš, gde ka... si ti u pravu i gde imaš najbolji ono repliku za sve što šta si, si kad uradio. Šta, šta je trebalo da mu kažeš? Šta je trebalo da mu kaže? E, to sa samim sobom moraš da radiš dok ne dođe. Jel ne možeš da imaš uh, prvo što ti padne na pamet? Ta prva loptaška. Mm. To prvo što ti padne na pamet, to, to izbaci na Twitter. To je Twitter ekipa. Da, to je za nije se desilo hashtag. Hashtag nije se desilo <laughs> i hashtag ovo oh, i što ono <laughs> da kamenovan, šta je ono bilo, kamenovan vozu u kamenici ili nešto. Je, ano, <laughs> ha, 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 Ali svi ćemo tamo. Zato odeš lepo na Twitter, tamo ispucaš te mm. ono, prvo optaške i onda kreneš ove druge, imaš ono u draft ubacuješ. Aha. U word file, u word file, u draft, u blok, u šta god dođeš. Ali zapiši. Mm <laughs> -hmm. Znači, što sam stariji, sve više zapisujem, nema više, zapamtiću. ću. Ili kao pred spavanje, pred spavanje, kad mozak najviše hoće ono, da, da se nekome najebe ne nečega. I onda samo onako spavaš, i samo, ja, ustani, ustani, ovo je dobro. Ovo je dobro, i onda se diš onako ko zombi, onako, tražiš olovku po mraku. i Kao, I onda se budiš ujutru i kao, švarga, šta švargla, šta, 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 si mi iz tebi? Znači? <laughs> šta znači ovo? Šta ovo znači? I onda se setiš u dva popodne, znaš, onda su ljubanci u redu nešto, stojiš i po onako, onako mrtvom tišinicom. Da, brate? E, znaš šta, kad sam piš varga, mislio sam na, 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 šalješ sam sebi poruke. Pa piš oni notes, to kad se pojavilo, to mi spasno mm. živo. Bate, mene, notes. Uf, uđeš u moji notes, ono, ono gramatički, a, a, sada, hvala tehnologiji, uh, klikneš oni mikrofon. A možeš da Pričaš, audio? on piše. O, ti pričaš, on piše. Pratevi. A stvarno i piše. Piše, i zna srpski ako si na netu. Ako nisi na netu, zna samo engleski. Ako ok, klikneš onaj Google mikrofon, ti pričaš, on piše. Ti kao, brate, gde si bio do sada? Bre? Ja kucam ono šest reći u minutu. I onda ste primetili da dvotačka. E, nije dvotačka, nego će jebe čirilicu iz latinicu. A on tri tastature, bok te. I ono, engleski alfabet, pa latinicu, pa da. čirilicu. Da. Poslije to ono, alt, alt shift, alt shift, alt shift, alt shift, alt, šift, alt shift, alt shift. Prsti me boli. Nisam znao za, za, za diktiranje da može da radi direktno. Probaj, mm uh -huh. izvadi sa telefonu. Sam mislio za snimanje, ono... A ne, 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 ako a... snimiš audio, onda moraš slušaš svoj audio. Moraš pa slušaš, pa da bi prekucao. A fora nije dobra, da... De... E, na što bi onda mogli? Mi mogli ovaj da, da, onda vam on kupi brašno, a da, znam, brašno, da brašno, da, da, Tako moraš da ispričaš, moraš da... A kao čitaš u glavi, onda kao, zamišljaš sebe na stage, u kao, ja, da ste bratali, da, Ako si od tih, Ima da. totalno mrtvi komičara koji kao, e, da ste primetili kako ovo, ovo ono, i Nemanja Živanović, on je sad u Češkoj bio stand-up komičar. Mm -hmm. Mislim, sad je stand-up komičar u Češkoj, bio stand-up bogat za te stvari. Ti njega da slušaš, to je samo kao... Yeah. Za flat. Reci, Tolstoja, reci. Kida čovjek. <laughs> I koliko to ideji treba dok ne postane ono finalna Izbudljiva šala, fora. finalna bit? Evo što je problem. Nikad nije gotovo. <laughs> Nikad nije gotovo. Nikad nije gotovo. Ja sam vidio neki svoj snimak. 2019. Mm uh -hmm. -huh. I fora koju sad pričam. Dobro. Znači, prošla 8 godina. Ali ja tu foru i dalje pričam i mislim da je nova. I vidim u tom snimku 2014. i kao, vidi brate ova fora koja je sad 10 minuta ovde dve rečenice. Kao, zašto bi ja izveo tada kad je bilo dve rečenice? Ali u moj glavi, 2014. je bilo, brate, mi li ova fora je sada dve rečenice? Aha. A pre dve godine je samo dve reči kako sam je ono avanzovao, brate mili. Aha, ti si je nadograđivao zapravo. Nadograđivao, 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 dok je ono, dok je ono seme negde zaboravljeno, izgubljeno, misliš da je zakrže, ali aha, nikada i onda sad gledaš sebe staro i kao, zašto nisam ispričao celu foru? Ja sam dobio šlog na pola rečenica, šta se dešava, brate? Tako da ideš, a onda naravno imaš ona, imaš ona, ona pravila, mm uh -huh. pravila trojke. Kao ispričaš jednu stvar, drugu stvar, a onda je treća, drugačija. Aha, aha. Ono imaš nabranje. U, to je, to je ludilo. Koje su još ti neki trikovi? Uf, u, imaš ono između, kako to zove, Secret and profound. Aha. Kao nešto, uzmeš nešto što je predivno i onda... Ja, ja volim za crni humor definiciju, uh, nađi nešto loše Do. u nečemu dobrom, i nađi nešto dobro u nečemu lošem. Uh -huh. I onda naravno, što je to dobro bolje, to je smešnije, i što je to loše gore, a nađeš nešto dobro, onda ono, taj kontrast. To, to, ja kažem za crni humor, ali mislim to je sve humor. Mm -hmm, Samo crni humor je čisto branding. Da, da, da deca ispod 18 ne dođu jer neće razumeti. A bukvalno, znaš <laughs> kao, nije da će biti gadno ili nešto, nego jednostavno neće razumeti jer ne bave se geopolitikom da, u tim godinama da, da znaju o čemu pričamo. Da. Ne. ne. A reci mi za, za anegdote, recimo, e, i to čuveno nije se desilo. Koliko je potrebno dodati na neku anegdotu da bi bila dovoljno zabavna ljudima? Uf. Ti... Uh, znaš, tebi se desi nešto. I ako je to... ostalo, za, ostalo za sve istina. Da, da, ali Nešto se desilo sigurno, ti znaš, Ti znaš, desi ti se nešto. Glupo. Ja bio na podcastu. I kreneš da priče. Da, ja, ne glupo. Evo mene Kenjam nešto. Ovde pravimo se pametni. Ja. Znaš, ja da ka, ja a, da brati, bili, gledao sam a, Silića kod podcastu, ja te, kod, kod brati, bili, kako je ono, Kenjo pravio se pametno, pokušao bude dobar i nešto da, da ima misli o svemu, da. A Silić je bio okej. Okay. A, uzmeš istinu, Aha. šta se... Ali prvo treba da se desi nešto. Da, da. Što se meni ne dešava često. Ja sedim kući, imam brzi internet i svet nekako eksplodira, ne interesuje. Kao, net mi je okej, okay, sad kad su glovo uveli, fuck it, um. idemo. Ali ako ti se desi nešto i ti... Ne mora bude smešno. Mm Ozbiljno, tužno. To, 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 to. Ništa. se desi. Obio sam do trafike, osno, osno trafik bacio. Osnova je istina. Ti sediš i samo hodaš i ako... Stand-uperski mozak se ne gasi. Mm -hmm. Stand-uper je, no, to je posao kad dođe do da pravilne fore, to je posao, to je, to je grinding. Mm uh -huh. To je ono. Ajde sad. Šta je ovo moglo da se desi na mom putu do trafike i nazad, da bude smešno. I onda kreneš da razmišljaš. Mm uh -huh. I ako ne uspem, baciš, idemo dalje. Ono. I za svake fore stoji deset neuspelih. Za koji da. si ti mislio da će da krenu negde i samo... Nope, nope. Zgužvaš u papir, baciš, dve godine kasnije nađeš taj papir i... Pa možda ako bi sad sa, sa, sa dve godine iskustva više. Aha, aha, aha ima da, i toga. da, to. Da, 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 što, da, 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 nisam znao šta da radim s tim. Ali zato ono, čuvam, i kutija, kutija svezaka. Mm <oči> -hmm. Poglaš i vrtiš i kao, ha, ja, ja, sad, sad ima smisla, tad je bilo glupo ko, no, sad možda, možda nadogradiš, možda unaprediš, možda oćiš. Da, to, mi je uvijek bilo, znaš, kao, da li je moguće da su tim ljudima životi kao toliko zabavni, ali u stvari je fora da se osnova toga uvek desila, gotovo sigurno, je li, samo je pitanje je kako Su... Evo šta, znaš lika, svaka ekipa ima jednog, koji dođe ispričati koliko je do jaja lud film video. Ložana. I ispričati film i ti misliš, brate, uha, m, mm, i odeš i pustiš film i kao, i kao vrti, ne, ne, ne smo više se družimo s njim, lik je lud, nešto, oni u redu s njim, ono, kao ovaj najgluplji film koji sam gledao u životu. Ja smo gledali isti film. A on ga ispriča, <laughs> je, to ti je stand komedija, znači, da. desiš se nešto i ti ispriča, i onda, brate, dođe, i aha. Ako hoćeš da pričaš anegdoti. Da. Jer to meni nikad nije bilo ono kao idem ja i onda se desi i onda ovo i ono ja. Mm. Ali to je dobro zato što je to onako storytelling, to je priča na koju su ljudi navikli, vole A. da imaju neki tok. Znaš, to ono kad kad je ono kad na slavi držiš reč, pa kao, ej, nećete verovati što da, ne je, da, da, da. idem ja u parećinu. <laughs> I svika obrati šta će <laughs> budi. A, šta je tebi bilo ominjeno od specijala, od koga si ti učio od ovih velikih stand -upera? Kad kažeš ovi veliki... Mislim na strane. Da, da. da fuck ja sam veliki od domaćih. <laughs> ne mislim na fizički. ka, što se tiče stand-up komedi, kad kažeš veliki. Da, da, inspiracija. To je to, su, to, to je to. Tih de, par desetina stand-up komičara su sa razlogom veliki. Mm -hmm. Njih gledaš, na njih se inspirišeš. Znači, to su istorije obetnosti što to, ti da, rekao. To, to mm -hmm. su ti ninja, četiri ninja kornjače, to su ti on, glavni. sa razlogom su tu, nije to... Mm -hmm i ako ti se ne sviđaju lično, nešto nisu ti smešni, razumeš zašto su tu. Mm -hmm. Istorijski bitno, jel to ono imaš i borbe za građanska prava i borbe za slobodu govora, i primer Lenny Bruce. Mhm. Mm Brate, bio u zatvoru, bio na suđenju, ono potrošio sve pare na sudske troškove, na drogu, na alkohol, umro ono u depresiji, je živ bio, ali napravio je ceo taj sistemno čemu će ono steno kome da se zasnima narednih 60 godina. A opet kad slušaš njegov stand up, ti si kao, a ja, ovo je mlako. Mm -hmm. Šta se sve izdešavalo, ono, ko kad vidiš ono stari auto, ka, aha, moram na kurvu, i nema klima uređa, i prozori se dižu ovako, da, i da. nema airbag, i nije siguran u krivini, i zimske gume, i troši, brate, 15 litara, 20 litara, jesi normalno. Da, ali je taj auto bio krucijalan za razvoj, razvoj da je... taj auto je doveo da, da, da ja da. gotivim sada ono, šta god uvotim na Netflixu i to. Da, da, A to ono, ti ono, George Carlin, Richard Pryor, Bill Cosby. Louis <laughs> C.K., hey, da, da, to, to je taj predivni sistem gde ti ono, uh, e, vidiš to ovaj dobar lik i ti posle kao, uh, moramo da odvojimo umetnost od umetnika. <laughs> to ja da kažem, ukucaj, top 100 stand-up komičara svih vremena, nema liste koje tu nešto varira pretjerano. Mm -hmm, Mesta mm -hmm. možda su drugačije, ali uvijek je to isti, isti su to ljudi, ne, isti su, super, su to žene. Ne, super mi je interesantno što si na početku to poredio sa istorijima umetnosti. Pa, zato što je umetnost, mislim. Ne, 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 možda nije ono za muzeje, ali brate, nije, nije ni za bacanje. Da, ono, treba... U... A nešta, nije to... Kreni listom, kreni da gledaš pregledaj sve. Ja da ne to... mora sve ti se dopadne, ne mm. mora da se sve naložiš. Ali znaš naložiš, šta je dovalo do čega, da. Ali treba da imaš to kao, kao neki preduslov. Ali da... mislim da to važi i za naš fiziku, i hemiju i matematiku. Nemoj ja se da mi trčiš okolo i kažeš vidi, otkrio sam kisonik. A, znaš, ono, nauči istoriju, znaš, ko je šta otkrio do tada. Ali... Pa dobro. Da, da, da. Isto i u književnosti, brate, nemoj da mi napišeš knjigu o mostu preko Drine i kažeš u što sam dobar i originalan, da. vidi kako sam ja pametan i to. Dajte mi Nobela. Da mora naučiš šta je bilo pre tebe u brani okreni. Koji god, možda ne za pa, programeri, ne ga, šta oni sve moraju da prevaziđu da bi ono, pa update-u svaki dan. O, to je malo modernija istorija, ono, ali, da. ali, ali na svaka tri meseca oni moraju nešto novo. Što se zasniva na starome, da znaju... Da, ali da društvo generalno da promen... preskače neke, neke korake i onda imaš gomelo ljudi koji ulazi glavom bez obzira u neke stvari i onako... Ko ima vremena koji je ono što, mis, mislim ja, stand-up komičar, imam taj neki luksus da vreme koje bi proveo ono 8 sati u firmi ili nešto, provedem, mm. upalim i gledam ono stand-up komičare koji mi nisu smešni, nisu ni zanimljivi, ni ništa, ali kao, koliko sam ja takvih odgledao i 10 godina kasnije to se pretvori ono u Bilbora ili nešto. I ti kao, mm -hmm. brate, ziš koliko evoluira čovek. Da. To kao da gledaš dete koje ne može da hoda i kao, brate, ono, 20 godina kasnije on u Sejm ti kao, No, nije, nije, ja, kao, nije on hodao kad sam ga ja upoznao, nije, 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 on znao da trči, tako da ti ne verujem da je on sada dobar, ima zlato i to. Kako dobro paralelo, čoveč. Znači, da. On, ne, zna, ne znaš da će dobro. Znaš ti koliko dobri komičara je bilo, kidalo, ono, bila inspiracija i sad samo kao gledaš ga i kao, brate, šta se desilo? Pare, slava, šta se, šta kao, uništilo te, promenilo te, ono, do, dostigneš taj plafon u nekom trenutku i onda, ili ostaneš tu, što je Louis C.K. ono pametno rekao. Mm uh -huh. On je bio baš pametan čovek. <laughs> Dobro, ne sa ženama, ali ovako. Znaš kako, da ovaj ovo je sad stvari onako... Bilo je veoma, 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 veoma svestavno kad dostigneš plafon, da moraš da budeš svestan da tu da sam... si, da, ispričujući sve što imaš. U redu je, u redu je. U radio si dovoljno. Siđe dole, uživa, idi, produciraj, pravi serije, mm -hmm. piši scenarije, piši knjige. Pravi crtani film, kao Bill Burr. Mm -hmm. On svako ima neki... Ja, znaš kako, stand-up komedije, ti se baviš komedijom. Mm -hmm. Tvoj posao je komedija. Sad, da li je to za veče sa Ivanom Ivanovićem, da li je to za stand-up, da li je to za Instagram, da li je to za Twitter, da komedija je tvoj posao. Mm -hmm. I ako ga voliš, ko ja, drugi, ti ćeš da ga živiš, dišeš, smrdiš, prdiš, povraćaš i gledaš ono. Ja gledam serije ono, ko koje se otkažu nakon jedne sezone jer su iznad ono kao uh, je Mature Mother i Bing Bang Theory, to imaju toliko uvrnu humor da jednostavno ni za koga nisu osim za mene još, i ljude koji su je pravili. Mm. I onda gleda što i ti kao, brate, ovo će da bude otkazano i oni otkažu ti kao, da, zato što za šest ljudi je pravljeno. To previše je, ja, ono, Aha, aha. Previše je specializovano. Pre, pre... za ljude koji su odgledali sve ove ostale komedije i znaju pravila sitkoma i sve ostale, znaš tačno šta će se desiti u kojoj sezoni. I onda idemo tamo iznad, kada je malo iščašeno. Uh, htio sam još da ti pričam, da, da te pitam pričaj o... Pričaj mi nešto, aj ti malo pričaj. bre. <laughs> pričaj ti malo, da... Suva mi usta. Ovaj, uh, e, hoću da, da, dođem do ovoga za, za, društvo, iz, oko društva i oko publike i baš oko... Poznavanje prirode i društva, tog. da, da, da. <laughs> A, ovaj, interesuje me kada... S, m, veliki problem je trema u tim nastupima, naročito na početku. Gde <laughs> na početku i dan danas, bre, vrati? Zvezaš? Da. 12 godina kasnije ja imam tremu, koju sam naučio, jedino što uspeo treme da da uh, ukapiram, uh -huh. ali ti ne, ne razumeš, prvih 6 meseci trema, to... Mi kad smo krenuli nije postao stand-up. I ti izlaziš na stage, koji nije uh -huh. stage, nego je neko pomerio tamo gde su dva stola bila. Uh -huh. I imaš mikrofon, Da. U mraku si, u klubu ima 30 ljudi, to je mesto gde ljudi izlaze redovno, znači što popiju pivo i ti kreneš da pričaš, a ovi gledaju u telefon i kažu, zašto ovi priča? Znaš, jednostavno ne postoji stand-up kao koncept u Srbiji, možda osim ovih što su ga videli u, na TV-u ili nešto, što su pratili, ljudi koji su bili u Njujorku jedva čekaju da ti kažu kako su tamo gledali stand-up, mm -hmm. ti o, normalan čovek u Srbiji 2010. nije nije znao stand-up, nije imao mm -hmm. dakle da zna. I sad odjednom ono neko priča i ti kao, a, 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 da ne pričamo što su naše fore <laughs> bile <laughs> neduhovite, da bude najskromnije ono, dok se to nije razradilo malo. Mhm. Mm I onda to oni gledaju i ti kao, a ja se privatim, i onda je to trajalo na šest meseci, pa onda, pa mi čak imali da kao raspred, da mi prevedemo stand-up, kako bi mi to preveli? I onda rekli, ne, pusti, to je brand, tako ga svi znaju, proći ćemo. I onda godinama, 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 i sad manje više svi znaju. Mhm. Mm Sad je već ono, u leksikon, u rečnik smo ubacili. Koje je pravilo ono? Koliko puta treba reći da se ponovi da bude u rečniku? Ne, ja ne znam. Imaju neko je kao, kao što kad je Dovu i Simpsonovih. Aha. Pa kao, treba da se pojavi x, y hiljada puta u medijima mm -hmm. i onda ulazi u onaj Webster, Oxford, Webster, Dickson da, da. ili šta je već. I onda je valjda Homer toliko puta rekao Dovu i po igricama i drugim mm -hmm. mestima da su napisali da su ovi rekli, e sad ulazi u, u rečnik. To mi to, to mi je super on kao reč reč godine, nova reč godine. Nova reč kada, godine, da. To, da. to, je, to je super. Da. I, pa šašam, Ma malo igrio se deca. Da. A šta druga radiš? Pišeš rečnik i kao 2021. reč je Kašmir. A mi čudi da trema postoji posle dugo godina. Trema, al mislim da to zavisi od čoveka do čoveka. Mhm. Uh -huh. Imaš ove što su ceo život ono da trema inače traje dok ne izađeš na stage. Ono sekunda kad ti zakoračiš na podijum, uzmeš mikrofon, uradiš prvih 10 sekundi i samo ono, ok, da znamo kod ovo ide, mm -hmm. vodi Miško. Dakle, on, film kad oni hoda po žici, između World Trade Centra. Da, pa prv... ti misliš šta će sada budi, on kaže, ne, čim zakoračujem prvi korak, dva, tri, već. Znam koliko će se trese, gde treba da balansiram i ostalo i to. Ali trema do početka. I onda jedino, sad imam tu tremu sa besom. Znaš kaže, ok, kre, ti, uh, primjer, ide prvi. Ili uh neko. -huh. I kao, ok, ja idem, pa ću da radim 45 minuta, pa onda imam pauzu, pa ti radiš 45 minuta. Kako. I onda on uredi 47 a ja ta dva minuta, ono, vidiš, isprogramira u glavi koliko trema treba da trenaš, navio sam onaj, onaj tremer, Kad sad ću ja da se nerviram i tremarim narednih 45 minuta, to će mi skrati život, ali dobro, skratit će ga na kraju, gde nije toliko bitno, uh -huh. i e onda idemo, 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 i onda produžeš dva minuta i sam kao, ono, dva minuta, koliko boli, da, da. da završi foru do kraja, ti kao, ođeš, iđi, nerviram se, ode, gubim nerve, bre, tremarim, ceo život znaš da tremarim. A imaš neki pripreme za javni nastup, ono, kao... javni nastup, ono, da, ko držim govor na Titovoj Sarani, pa će me nekada brate, javni jeste nastup. Jeste javni nastup? Pa ne, ne, pa mislim sad u zadnje vreme hodam do, mm. do Benakive gde nastupamo, mm tako, to kod ima tu jedno, ono... po aplikaciji ima uh, tri i po iljade koraka. Tako Aplikacija kaže. Znam u koracima, brate, sve da ti kažem. Aplikacija kaže. Od mene do Kalinić pijaci hiljadu koraka, tačno. Sve, sve živo u koracima. Vraćamo imperialni sistem, fuck it, fits, let's go. Zašto pitam? Zato što uh, ja sam recimo imao neke, uh, neke nastupe na konferencijama i nisam imao tremu do prvog trenutka dok nisam napravio problem. Nisi napravio? Problem. Problem? Da. Koji si problem napravio? Pa to što sam izašao umoran na scenu na kojoj nije bilo kiselnika i samo što nisam pao u nesvost. Brate, što se stand-up atiče, izađi pijan, izađi u drogi rad, izađi ranjen kasetnom bombom, izađi iz Maripulja direktno na stejička, ali nemoj da izađeš umoran, umor i stand-up nemoj, jer u trenutku kad si ti gore, ti toliko, ti držiš sat vremena u gore da. i ti ga odmotavaš. Odmatavaš, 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 I, i, ali ti moraš da držiš i zadnji minut i 30. i 29. i 31. i 58. minut i ga držiš tu u glavi mm -hmm. i ti kao, ideš, ideš, mora sve ima ono, tajming ima, ima ritam, ima tempo, ima sve, ima sve to i kad si ti umoran ti, gde mi je papir, gde mi je, gde mi je, kao da je neko razbaco ono sve, ono je k'o onaj mims, mm -hmm. šao kad baci papir, a šta sad ide, mozak ne radi, da, da. Znači, umor, ne, ne ispavano Znači, umor, znači, scena... kako hoćeš, zaspi i ne interesuje me. Ono. I to mi je bio problem posle toga, ovo, sam se baš trudio da nikad ne izađem, ono, ni umoran, ni neuvežban, ali baš onako zna da, zna napravi problem. Sjebete. I posle toga ti pravi tremu a znaš, možeš da, može ti se desiti da nekoliko puta nemaš tremu i da onda ono, napraviš problem sebi i da posle toga svaki put imaš tremu, baš zbog toga da ti se taj deo ne ponovi. A mislim, ja, da, da, da imaš taj, ja, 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 to blam, to se ramota. Pa, kako bi preveo bomb, ono? Pa, uh, bomb je neuspeh, to je kad, ono, mm. kad si fail, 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 fail. To tako. da kako bi preveo fail, ali... Uh, ti kad failuješ, ili ja kad failujem, a failujem, dobar, zasluženi procenat, mm -hmm. ako se dovoljno dugo baviš, znaš zašto si failovo. Aha, Istok to je, ovo sad sekunda. novo, to je sad novo motivaciju, first attempt in learning. Ne, ne, čim si iđeš sa stage-a, prvo, kad ti zasereš, mm -hmm. onako epski, dešava se ti drugi komičari kao bio si dobar bio si dobar al to moraš da kažeš čoveku pa kaže si dobar bio si dobar ja se popnemo gore ili odemo u ofis ili negde i onda kao koji ti kurac bio bre ti kao znam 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 vi ste video kako si znam brat pa šta ti je bilo kao brate ne pitaj bro što sam na levu nogu znači ni, ni, ni komičari nisu mašine to je ono mm -hmm. konjički sport da li usto na levu nogu da li si iznervirao da li mu plata kasni da on nije doručkovo ono milion faktora je ti dođeš i onda kao o, brate al al секунд кога ти засереш форути, ти а само глава ти као настојаш да будеш као а во глави фак што не си о а не а не можеш да се вратиш сад е веќе прошло нема назад е се чиј тоа не фора пред две фора треба да треба сам другарче да испричам сега ќе биде смешније а како те гласу гасиш во глави нема гашење време во гласу во глави тоа се A na sve, ne, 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 pa kad zasiraš, ne, ne, to kad on brišti, a ti pokušavaš i onda samo činiš stvari još gore, gore, onda ide onaj snowball <laughs> efekt i onda kao, fuck idemo kad je malo neke maske, malo, evo, zasirem ovo, već ste platili, gledajte kako lik failo je, vrate, mili, što, što to je, to je zabavno možda bude. Hmm. Ima, vema, ma, možda ti, osi, ti imaš kakav god materijal da imaš. Dobro. Ti nemaš sat vremena najboljih fora, koje su sve desetke. Kapiro. Ne možda imaš, ti imaš živ, živ. Hmm. I za kraj imaš, bom, -hmm. ono, bez to Počneš sa best of fićem, bolje mi ako ih držiš, talasaš ih lepo, lepo, i ti znaš, ok, sad ćemo da prođemo ovo sranje, ali kada stignemo do ove fore, onda ćemo da ih vratimo. I ako ih tu vratimo, ili makar da bude bolje od da one gde si zasrao, e, onda smo ok, onda, onda možemo lagano, uh, mirni talas mirni talas i na kraju kada ih dobijem, biće će ok, imate ono, taktike u glavi. Uf, mogli bi ovo, mogli bi ovo, mogli bi ono onog trenutka kad kreneš kao šta si ti, čime se baviš, ti si već fuck. A čekaj, se dešava ljudima kod nas na sceni ono da, da izađu i da, da samo postoje blokade kod stand-up? Festival stand-upa 2014. ja. Izlazim doma omladine, 500 ljudi, 550 ljudi, stand-up, ja izlazim, Da, reč, da, znači, u tom trenutku nas je desetor komičara, Svako dobio po des minuta da priča, mm -hmm. Izlazim ja. Šest minuta uradim, Ve, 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 I ne znam kako se zovem. Ne znam koja fora je sledeća. Ne znam šta radim. Ne znam, ono, ne znam desa. Ne znam, I sad ja čutim tako. Onako zbunjen i buljim jednu tačku. I kao, ajde, ajde, brate, ajde, kreni, kao, ajde, ajde mozak, ajde, radi svoj posao koji ti uđao. I, to je trajalo možda pet sekundi, uh -huh. ali u tvoj glavi. Kao, ja ovde stojim već dve godine, ovi ljudi su baš fini što nisu otišli kući, ono, muževima, ženama, deci, deci, ono, fakultet završila dok ja ovde stojim. To je najgori osjećaj. Ti kad izađeš tamo, to ne postoji, ne možeš ti da kažeš, o, zaboravio si. Nešto krcnulo u glavi, ti se blokirao i kao, hm, hm, ok. Ne, ne, ne za šta da radiš s tim. nije plus, nije minus, samo se desi ti kao, ovo je nešto, neki spoljni faktor. Cija, snajka cija. Mm, <laughs> Ali je zastrašujuća, zastrašujuća. Ne, ne možeš ništa, znaš, kao, kao, da si paralizao, ono sam. treba da ide ovo? Šta? Na pola, pola rečenica je bilo. Ali onda dve godine kasnije, dom sindikata, najbolje nastup u životu. Ja, jedan od. Mm -hmm. Imam, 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 imam onako 5-6 dobrih, koji čuvamo ono, Znači, ko u Diablo kad imaš one case mm -hmm. za, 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 quick, quick item, ja tu ih čuvam. <laughs> da se prisetim radosti. Gde ste end up danas u Srbiji? Umavno u odnosu na no, ono, gde ste bili na tom početku, kada ste bili samo ta jedna osoba koja se pojavila na sceni dok neko pije piće i priča fura. Ta jedna osoba koja se pojavila na sceni je Srđan Jovanović bio. Mm -hmm. Prvi stand-up komičar u Srbiji, modernoj. Imao si Bubo Moljica pre toga, imao si ono, Lane Gutović i Prvo, Đorđe prvo, Malašević i sve prvo to. Prvo noć. To je ono što ja zovem... Od... To, to je interesantno šta, šta su monodrame, šta su stand up i to je sad ono... Šta je mono, monokomedija? Monokomedija, monokomedija. Da. Ja imam neki apsolutno ubeđenje. Uh -huh. Sva muzika u Jugoslaviji nastala, tako što je neko od, imao teču u Americi ili Engleskoj, koji je njemu poslao kasetu ili vinil i on je čuo i rekao, oću ovo. I onda se ono, kopiramo ovo, radimo ovo. To je jako interesantno. Ne verujem da je istina, to je samo u moje glavi, ali totalno mi je delanoš kao mi kao zatvoreno, ali nemaš pristup. A najčešće priče idu tako. Da, da, i onda, e, dobio se kasetu i niko drugi nije znao za taj zvuk osim nas, jer smo mi prvi dobili, jel? i e, onda smo mi prvi počeli da sviramo i svi rekli, wow, novi talas muzike, mm -hmm. i ti kao, znaš, sad iz ovog ugla gledaš i kao, jel jeste, ili ste samo videli šta se dešava u svetu, znaš, niste otkrili novi instrument ili nešto. Pa da vozi miško. Mm, da. Što i dalje znači nisu dobre pesme. Samo ono, origin story je drugačiji. Um, A stand-up, da, Ma, mislim, ne, ne, to nije nebo i zemlja, to je nebo i to je Apple u garaži i Apple ti valja iPhone 14 i ono šalje raketu u svemir, ima svoju streaming mrežu i šta već radi Amazon i ostalo, znači to je taj nivo, to je kreneš ono iz kafića, zovi ga i sada ljudi te zovu da radiš stand-up kod njih, jer imaju pub u kome hoće stand-up. Znači, nema više, vidjeli smo ti nešto, tu pričaš, oće dođeš do... Mm -hmm. na, pre 15 godina... Ajde, pričamo teritoriju bivšeg bivšoj Jugoslavi. Mm -hmm. I, I, Bugarsku, što bi ja apsolutno ubraju to. Jel, ako hoćeš da vidiš kako od nule do stotke stigneš, što su ti Bugari. Cezar. Kirkov u Bugarskoj, a, od klub mm -hmm. da, do njihov do Sava centar, što je neka kocka ogromna Ono, u, u Sofiji, znači to je neka ono monolitna brutalizam kocka u centru grada koja prima milion mm -hmm. ljudi ili koliko već, i rade festival tamo svake godine. Za fazom četiri, pet godina su radili to. Wow. To je ono, A, mislim, Slovenci krenuli prvi, pa Hrvati, pa mi, Bosna, Makedonija, Crna Gora je imala, <laughs> Crna Gora je imala Dabanovića, koji je sad došao živi u Beograd s nama, tako da... Uh, imamo ga, kidnapovali smo, mm -hmm. nam je taoc, ne možete ga dobijati. I, al, uh, ali nevjerojatna saradnja uh, u regionu. Što se stand-up komedi tiče, to je sve jedan. Da. To je sve jedan, znaš, fuck it. Dođi pričaš, oni dođu pričaju, mi dođemo pričamo, ali to je, no, bukvalo nebo i zemlje. Prvi internet i sada internet, šta je? To ti je stand-up da. u regionu to je interesantno zato što... Ovaj... Nula komičara, nula klubova do infrastruktura, mreže, povezivanja, svako ima svoj mail i web adresu, i Twitter i Facebook, Instagram. I svi se, svi I svi svi se, se, se povezali među sobom Idem na letovanje, proćiću kroz Ohrid, e, super, kad tog dana, evo ti nastup. Aha, aha. Biće za 40 ljudi u kafiću koji je malo veći od ove sobe, ali brate, dođe, bavimo zajedno ono veče, ortaci Ekstra. Taj neki nivou. Ili kao, e, idem da postim tetku ono, iz Zagreba u Beograd, super, hoćeš da nastupaš to veče, kad si sa stand-up nema, ajde, blejmo na pivo. Znaš, ono, ajde, snađemo na pivo. Kao, e, nastupam u sredu, e, cool, ajde, dođem, pa popijemo pivo posle. poslu. Aha, to je taj neki nivo, kao to posle, znaš kao, vrte, posle ti u kafani. Mm -hmm. Ono, laički, da kažemo. Ona, pa, si gledal film Toma? Jesam. E, ona scena kad svi bleje kući, ove ovaj kaže, dođe, ona, cune svira i onda odu svi tamo. Da, da, da. Ta Taj neki nivo. Ko će se vidiš, dođe na nastup. Ko će da blavimo zajedno, dođe na nastup, popijemo pivo posle. Reci mi sem Bitev i Ben Akibe, šta još ima po Beogradu? Bitev, Ben Akiba, ima Zemunu, ne mogu se sjetiti kako mm -hmm. se zove, imao Pančevu, isto ne mogu se sjetiti kako se zove, pogotovo što e, je sad je leto. E, to me posebno interesuje šta još ima van, van Beograda. U, uh, Novi Sad. Ili ti računaš Pančevu. Imaš Pančuva Novi kao... Sad, imaš Vorište imaš u Subotici. Ili računaš Pančevu kao deo Beograda. E, ne, obožavam Pančevu. Ne, slušaj, vi ne razumijem. Dve stvari. Ima Mortaka. Pazi se, ja sam izvršta, ja bih volao da se Pančevu pripoja, onda će vrša spostane glavni u Južnom Banatu. Čekaj, imam mapu ovde, daj da nađem, ne, taj vršac. Ja imam Mortaka, Joksu i Fiku. Ja sam ih upoznao kao Joksu i Fiku. I uh. e to su dva najbolje artaka, išli su zajedno svuda kumom i po svadbama ludilo sve to. Meni je trebao 10 godina da ja provim ko je Joksa, ko je Fika. Aha, to kad su u paketu. Ja su u paketu. Znači, kao, ja, Joks i Fik, da je Joksa i Fik. I sad, ko će sad troši bre mozak uh -huh. na fakt da ja delim vas, dobre prijatelje i sve to. E, isto to je Pančevo i Zemo. Mm uh -hmm. -huh. Ja, kad sam bio klinac Pančevo i Zemo, ono, interchangeable. Možda. Robert Downey Jr. i ovaj, ovaj drugi što ličio na njega, 90-ih. Uh, James Spider. Aha. aha. Iz Blacklist. Dobro, sad su se promenili drastično. Sad, sad, sad su, znalo, kad si bio klinosti, kao... Ti dva putića. Ja, vrate, ko je kod ko njih? Da. Hmm. Isto to. Uh, imaš Novi Sad, imaš Suboticu, imaš sva ova... Ja, ne postoji scene kao scene. Mm -hmm. Imamo Beogradsku scenu i onda postoji kao Novosetska scena, ali pošto je Srbija, ti si mm. dva sata udaljen od manje više svega. Mm -hmm. Ona. Uz neku pripremu ti gde god u Srbiji neko hoće da te pozove da nastupaš, ti dođeš. Da, da, to vam kao. Za, za body šester i napravi krug od dva krugi, sata i... Tu si, da. No. Mislim, ono, ako imaš kafić, ako imaš stage, ako imaš publike, mm -hmm. dođemo, nije ono, nije nikakva frkica. Samo je sad leto, tako da sački septembar, i od septembra vozi Miško. Čim se uđe unutra, o? Čim se uđe unutra, brate, ne bi ja sebe slušao na ono, 47 stepeni. Mada, Benakiba, svaka časta ima novu ventilaciju, klima unutra je sad predivno nastupati. Aha, uf. Aha. A ne postoje ono kao neke otvorene, ono, otvorene scene, će, gdje će, čekaj, da završimo ovaj jun, Aha. pa ćemo i u da vidimo šta ćemo dalje, ali ja, verujem, ako, a, ako hoćeš stand-up, uh -huh. moraš da imaš plafon. Zašto? Zašto je lepo prijatno. Uh, kom... <laughs> lepo je. Pa lepo je. Da, <laughs> zamisli da, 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 savršenu <laughs> da stand-up scenu. Dobro. Kao da si stand-up komičar i ti pričaš. To nije ono opera ili Carnegie Hall, ako su i tamo radili čisto kurčenja radi. Onako, najsavršenije je ono stand-up klub, niska tavanica. Sad više i ne mora bude zadimljeno kad znamo ono štetne posledice i toga. Mm -hmm. I onda ljudi u mraku, ti sa mikrofonom, oni se smeju, piju, pivo, uživaju to to ti je savršeno no mm -hmm. no prototip eh, default fabrički setting za stand up sve ostalo je varijacija ako imaš malo ozbiljniju priču, odeš u pozorište ako imaš malo ano bolju publiku ode bolju veću publiku odeš na no, teatar pozorište ludilo mm -hmm. turnejicu i to ali što se stand up zna nema... šta zna šta, šta ti je savršeno stand up mesto ako ne računamo benakimo Ohrid Jazzin Aha. Jazzing klub u Ohridu, unutra staje 40 ljudi. 40 ljudi. 40, to je pola autobusa, to je ništa. Nagura se njih 60, nema stage, nego stojiš uza zid tamo, stojiš. Uh -huh. to ti ako ti ne uspeš da zasmeješ ljude tamo, Aha. ti nema šta da reći ovom posle To ti je jedno od najlepših, najboljih mesta za nastup i najbolja publika ono, u regionu. Aha. Ne da ostala mesta nisu dobra. <laughs> disclaimer. Da, disclaimer, da. Samo kao primer, ono, šta, šta sve može. Imao sam, ono, imao sam fantastične nastupe pred 14 ljudi, imao sam da ja nastupe pred 2000 ljudi, tako da mi mm -hmm. je, ono, jedno i drugo funkcioniš. A nema ono neka letnja turneja, ono kao ovaj, po Dalmaci ostalo, U, ima da se sad. spuštaš. Znaš, ono kao ranije, ono 80-ih što su pičili pevači, znaš. A, a ne, pa nemaš... Znaš, kao, jel mora taj tavan, znaš. I ono, dalje kao, pare nisu, nešto... kako uh, se kaže, velike. Uh -huh. Tako da je ono kao, e, dođi u Ljubljanu, uh -huh. pa ćemo te spojimo sa Zagrebom, pa kad si već tu bili, vi bi se spustio do Istre, Pa onda možeš kolima, sa naravno svojim benzinom, to je ono, mm -hmm. a, sad već razmišljaš, ono, ti potrošiš pola, sve, sve na benzin ti ode, plus naplatne rampe, plus lubila, <laughs> plus što uopšte da loćaš 8 sati, ja se vozikaš gore dole. Pa onda kad ti tako spoje dve, tri, pa ti dođeš kući i kao, kule, imamo ja za struju ove godine. E, mirni smo do avgusta, mm. ali to mora se namesti. I to nije, na, to nije ono svake nedelje, to je leto, to su festivali, punch festival u Ljubljani. Mm -hmm. To ti je najveći stand-up comedy festival u bivšoj Jugoslaviji, da je tako nazovemo. Mm -hmm. To je na planini, to je on. Ljubljana, planina, zamak. Standardni standardni evropski gradić i odeš lepo u zamak, izgleda kao Harry Potter, sve predivno, 2000 ljudi ispred tebe. Ono je zamak u centru Ljubljana. Zamak u ano, centru da. Ljubljana, svaki grad ima zamak u centru, I u Evropi. <laughs> odeš tamo, 2000 ljudi te gleda, ti bage, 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 upoznaš gomilu strani komičara, gomilu novih. To ti je to Što se regiona tiče. A reci mi Slovenija i Makedonija generalno, uh, kako sam shvatio, da uh, što se više udaljavamo od Jugoslavije stare, sve slabije i slabije razumevanje uh -huh. među mlađom publikom. Makedonija ne toliko, uh -huh. mada i oni već krenuli ono nove generacije, pogotovo mada uh, Hrvatska standardno, Vosna standardno, ali uh -huh. Slovenija da. Mada ti dalje imaš tamo dosta ljudi odlazi u Sloveniju <laughs> odavde. Aha, aha. Izbiliše juge tamo, pa dosta. dalje, pa mislim da ne pričam ono, Beč, Austrija i ostale stvari, tako da ti imaš... Ali mlađe generacije, da, mislim da je, ono, Ne uče srpski. Da. A da. i nemoj ni dodira sa srpskoj, nekada je bilo... Kad se si bitan princeze, da. to je bilo za Slovence ono kako su učili srpsko-hrvatski. Ali ta serija je bila pre šta, 15 godina, tako nešto. Hmm sad treba nešto slično se pojavi sad ne znam baš koliko je južni vetar popularan u Sloveniji <laughs> a znaš, treba ti nešto nešto da, da možeš da pustiš regionalno i da oni kažu e cool pa naučiš Jel... pitanje je pitanje 1000 reči mm -hmm. koje se drugačije izgovaraju da ti kapiraš neke stvari između nas i Slovenaca mislim hrvate naučiš one mesece i to je to koliko uh koliko ove stvari koje se dešavaju na zapadu sa komičarima, to je da neki komičari bivaju cancelovani Cancel. i ostalo, a, s obzirom da se ne objavljuje previše ovih stvari, <laughs> možda to je jedan od razloga zašto i ne objavljujete previše specijala. A da bi kod nas bilo? Pa, pa pitam se. A, koliko se imao... Imate neke koliko... negativne reakcije publike ili prosto publika je već preformatirana koja dođe na, na, na stand-up da, da može da očekuje sve i da ne treba da bude ono... Pa ja prvo mislim da zatvore... Da, nijedan da. komičar nije cancelovan zbog fora. Nego? Da, znaš, Louis C.K. nije cancelovan zbog fora. Cancelovan zbog onoga što je radio. Isto koji bil Kozbi, isto koji, znaš, Dave Chappelle, kao ovo, cancelovat ćemo ga, cancelovat ćemo, cancelovat ćemo ga, da dobije 30 miliona za nastup. I ti kao, brate, nije to cancel, to je 30 miliona za sat vremena. Mm. Za to trpiš da te malo kao hejtaju po Twitteru i ostalo. Tako da niko nije cancelovan zbog fora, cancelovan si zbog nečega što si radio ono van toga što iskreno nisi trebao da radiš tačke. A fore, сад sad, sad je ovaj Ricky Gervais. Koga ja nešto negotivim? Znači, što se stand-upa tiče, brate mi, ili kakvu prečicu je lik napravio majkom u njegovu. Znači, hmm. Či jedan od ono najboljih scenarista koji postoji, svaka serija mu je dobra, svaki o filmovi, već ne toliko. Hmm. A svaka serija mu je dobra, a onda kad krena radi stand-up, ti se vatar za glavu ko, brate mi, kako zvučiš ko pijani rođak sa slave, a slava je 97. Ono. ono to su te fore, to je stari materijal ali on jednostavno on izlazi iz vile i ne zna to sve ispričano već. Ja, Aha. On za tematiku, kako nije pravo pojenta tematika fore, kao možda priča o čemu hoće, nego što smo sve te fore već čuli, ono. I kao, a, ko je ono, kao, a, znači ti si žena, i to, kao, ja, bože, kao, na, na, napredoj bička kad ti materina, <laughs> pričaj bolje, bre, to. Nisam znam da, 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 ti se ne sviđa ono. Serija njegove, ono, Office i Afterlife. Extras i Afterlife, to je ne, to su remek dela, to, je, mm -hmm. to, to zaslužuje svaki evro. Ali kad krenem se bavi stand-upom, ti kao, e, brati, mi je ok. nešto smo već čuli. Većina, ne, ovo najvratnije je samo ja, pošto kad provedeš ovo sati dnevno gledajući stand-up... A da, zato što ovaj, ja gledam sad... inače... Da, super, ovaj, super Humanity, ili kako se zove... Da, jedan od ovaj, tih, brate, svoje interchangeable. Poslednji nešto izašlo. O, ovaj gomila ljudi ga hvalila. Ja sam nešto gledao kao neki deo, pa sam rekao da je zadnja dva su bila ono uh, jed, na jednom je čitao Twitter. Čitao je svoj Twitter i ja, brate, vidi, dali su ti 100 miliona bre serije na Fishy forum. <laughs> <laughs> Objašnjavaš ljudi na Twitter. Mislim, dobro, dobro je, znači lepo se ih zajebo Netflix pare. Ako mm -hmm. neko ima para, ima Netflix tada. Uh, da, da. Brate, koliko je to bilo ludo. Netflix je odgovoran za takvu lavinu osrednjeg stand up da je to neverovatno. Znaš, nekada kad si ono, kad si bio klijen, samo, samo, da ti dobiješ taj specijal, da tebe puste na HBO, da tebe puste na te Hulu-e, Max-ove i te da lude, to da, je bilo no. ono, trening, ono, Navy Seals, moraš da imaš karijerčinu iza sebe, ono, za sve moguće pare. A sada, ja imaš pola sata, da. Izvolite. Izvolite. Pričaš hmm. engleski, imaš pola sata, vozi. Još ako si ime neko, uh, ono, iz filmova serija SNL-a. Ali to je interesantno zato što dove, donio je popularizaciju. Da. Znaš, i sad imaš, znaš, da li popularizacija donosi osrednjost? Da li je popularizacija? Znaš... slušaj, ovo je kvalitet i kvantitet. E, znači... Sad... Znači, Netflix I... je donio kvantitet. Da, da, da. I, I time sada je neminovno da. narušen kvalitet. Da sad treba juriti i tražiti. Ali opet je da ono je tu slobodu da... Pa tu stvari isto kao internet. Ne, ali to je neka skala. Znači, znači, nekad si čuo samo za najmudrija i najstručnija mišljenja na televiziji ljudi koji su završili tri fakulteta i dođu pa mu ispod piše ime, prezime i šta je sve studirao. I onda, <laughs> da, i onda znaš ne, kada on kaže ne. nešto, danas smo otkrili uh, ovu planetu i to je ti kao, vrati vidi, on ima on, naučnik. Da? I onda sa internetom svi su mogli da dođu, uključujući ovi koji tvrde da planete ne postoje i da su ravne i one sve to bilo, e isto to i sa stand-upom. Tetka sa telegramom. Tetka sa telegramom. Vidi šta mi je poslato na Viber, brate mili, znaju da imam Viber, jel? Dakle, znam da znaš da imaš Viber, brate, ja sam ti nameštao Viber, ono, 30 puta do sada ti nameštam taj Viber. I isto to i sa stand-upom. Mm -hmm. Nekada je bilo ono kao znaš za ove bogovi, onda svi imaju stand-up i okače ga i ti kao, hm. Huh, Ali pa, nisu svi dobri. Ja naravno nisu svi dobri. Ja nisam dobar, vrtim Ja ja sam mislio da sam dobar dok nisam otišao u London. I od tad sam <laughs> naučio neke stvari, uh -huh. gde smo mi gde su oni. Ono. To je bilo ono iskustvo. A šta je potrebno da dođemo do tog nivoa 80 miliona ljudi i 8.000 komičara. Mhm. Uh -huh. I 60 godina. Mhm. Uh jo, -huh. ne, 60, ja kažem 20. Pošto ja mislim da smo mi u zadnjih 12 godina nas kažem aj, ok, ok, 30 komičara, komičarki mm -hmm. koje su prošle, rabave se i dalje nebave se i dalje. smo preskočili od 50 do aj mislim sa 94. primer što se tiče kvaliteta komedije. i dalje nema ono cenzure, i dalje pričamo šta hoćeš i dalje ono MTV Uh, možemo da budemo, možemo, hoćemo, mislimo da je to urnebesno. Mm -hmm. ono, I rasa, i uh, seksualna orijentacija, i šta hoćeš, sve tu možemo da se zjebavamo na tu temu, mislimo da ono kidamo, ludujemo. Mm -hmm. Ali i dalje, nas, i dalje nas svi šišaju, mislim, jednostavno. Naravno da će nas šišaju, svi, ima ih više, ima i bolje, imaju ono, 9000 klubova na 8000 komičara, tako da, mm -hmm. ono, a mi imamo Ben nakibu, imaš bitef i onda ponekad gostuješ po Zagrebu u Ljubljani, odeš u Skoplje i to ti je to kao, ono da kažem niš Budem. A ovo je odlazak u male sredine ko, ko tim malim sredinama ili njima dobro, kogod im dođe pa dobro, nije to neka pusto ostravo, pa kao hvala što si stigao ono u moj grad. Pa jest. I imaju i oni internet, imaju i, i oni. Imaju, ono, ali opet ima... vole kad dođe vole neko vole kad sa dođeš, na... ali neće ni oni da trpe sranje komediju. Znaš, ti ako dođeš mora budeš dobar. Mm -hmm. Šta više mora budeš još više dobar, ili oni imaju očekivanja. Mm -hmm. Malo veće, to je jedino što se dešava. Mm -hmm. Si ti situacije gde mi dođemo i lik organizuje stand-up i mi kao, o, oh, stand-up, ima tu dobra sala. Da, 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 ali biti tu, bit na terenu za futbol jer trenutno je derbi između tog sela i susednog sela i svi su godinu dana čekali novi susret i bukvalno je svako poneo po i sekiru i sudiju su ubili preventivno i ako bi ti mogli od pola sata pre toga i, i mi kao, ha. Dobar dan, ja sam Nikola iz Beograda Puši korac, puši trijez. Sve stadion je ti. Hvala, vidimo se u kola. Lokacija, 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 vreme, vreme. Timing, brate. Ja ti to bio obeluđenost. Ne, to bi je bio najluđi događaj. Ne, naj, najluđi nastupi to. to ne, ne, ne znaš kada će dođu najluđi. Ne, mm -hmm. Sam se desiti kao će bude sranje, onda bude najbolja stvar na svetu. Mm -hmm. Ili kao će bude najbolja stvar na svetu. I sako, šta je ovo bilo? Koji, koji će nam ovo? Ali koliko god je dobar nastup, ti uđe u backstage gde su komičari, nakon najboljeg nastupa, nastup, ljudi u ono, invalidi prohodali, slepi, progledali, ovi što su imali rak ozdravili, znači najbolji nastup i samo pet minuta nakon toga uđeš i deset stand-up komičara sede oko pizza, onako polupojedene i kao, ne, ne, ne. Šta imaš sledeće, kao da imamo ali, u suboticu, u četvrtak, pa imamo ono, Ah. Da, veliki ono, ono drop-off nakon, nakon, imaš ono, da uživaš, pokloniš se i onda kao, okej, okay, sad idem, na, sutra vodim dete na vakcinaciju i moram da ga čipujem. A to je onaj tezga mentalitet? Ne, nije tezga, nego kao da... Happiness je dok si na stage-u. Aha, aha. I, I ja, adrenalin da. te drži još sat vremena. Ono, ka, brate, kako je bilo, bilo je dobro, bilo je dobro, bilo je dobro, bilo je dobro, da, da, da. Ja, da vidimo sutra, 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 sutra. Bilo lepo, je lepo, bilo je super, da. Dođeš kući, kako je bilo, ti kao, okej, okay. bilo je lepo. <laughs> Ajme reci za taj dom omladine, dom, dom sindikata, 2000 ljudi, To je bilo tamo, da. O čemu pričamo? Najgore mi je najbolje? O tvojom najbolje. U, jedan od. Dobro. Jedan fjell. od najboljih. Znači, to je isto bio festival 2016. Eee, kako, ne znam, datume, bravo Nikola. Korona je ubila svako... Dobre, da vidim, dobro si se spremio za ovaj razgovor. <laughs> <laughs> Korona je ubila svaki datum koji sam imao u glavi. Zezuš. Kompresovala je tri godine u, u, u dve nedelje i sad ne znam, ono kao, je se sećaš 2019. kao da, da, 2019. pre tri meseca koje je bilo da. 2019. Kao nema šansa, je prošlo četiri godine ono, u, od tada. I isto bio festival, isto je bilo to. Ja se spremao neko ludo, neko fore. Ima, imao su neke poprilično high-tech, ono, ono le, lepo uređene, moderne forice. I to je ono, kad ti se smeju svi oni, a do sinikata to je onako, onako ide, onako, pa ima si još balkon. Da, da. I kad krene smeh iz 1800 ljudi, koliko je tato, to je bilo pre renoviranje, sad može manje. I kad te udari to, taj vazduh iz njihovih pluća koji se smeju, i za, zave se iza uradi, <laughs> i ti, pff, <laughs> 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 wow. To je to je osjećaj. Ali znaš što je bolje? Ti znaš da dolazi. <laughs> Jel ja, ti osjetiš publiku? aha, elektricitet aha. u vazduh. I ti, vidi. I ti znaš da u 1700 ljudi imaš 100 koji boli kurac, kao, imaš 1700 koje, I, a ti znaš šta dolazi. Oni se smeju na fore koje su ovde, da. a ti imaš još ovo. Ti imaš ovo za kraj i, i, krene, i svi su dobro raspoloženi tako, dakle, svi su jebali to jutro, svi, svi, smo srećni, svi smo radosni, svi smo ali, kao idemo i kao, a brate, imam ih, imam ih, imam ih, daj, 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 i oni se smeju, umiru, umiru i ti kao, brate, oni ne znaju šta čekaju, oni ne znaju šta dolazi, dolazi Đorđeviće u trojkom <laughs> zadnjoj sekundi, idemo, mamci, i ispričam foru, ispričam punchline, i sam, ja, fuck je, yeah. ko nuklearna eksplozija. To, to se ta desu, možda se desilo nakon toga, mm -hmm. još par puta, ali jednostavno, no, niko prvi put, znači nema, nema, nema šanse da bude kao prvi put kad ti se desi pogotovo pre ljudi on. I no. taka i razmešta, znači kao kad uđeš u te tehnikalije, da li je soba akustična, da li se odbija, ako ima plafon, će mi se vratiti, ako je na otvorenom, onda sve to da gore, onda ni ne vidiš. Da li ja njih vidim, koliko ih vidim, to neke i ti kao, da Nikola, razmišljaj o tome, nemoj razmišljaš o forama, ne razmišljaj ti o dimenziji sobe i kapacitetu vazduha i da li su stolice udobne, sve samo, sve, sve da ne moraš da sedneš i napišeš nešto, ne do ti bog to da uradiš. Samo ti šta god može sa strane da smišljaš ti na se bavi. Ko je bilo još sem, sem tog doma sindikata? Da su dobri. Mm -hmm. Jazzin, Okrit. To, je Okrit, Makedonija. Uh, u Opuć je bio dobar. Šta? Opuć. Šta ja, znaš šta znači reč Opuć? Obuć. Opuć. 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 Kad se opučiš. Ne. Ne znam ni ja, brate mili, ali tako je, tako je Dabanović nazvao festival u Podgorici stand-up komedije, Andreja Davanović. I on je meni pokušao da objasni. Ja kaže, pa to je kad se opučiš. E ja. Prevedi mi na engleski. Znači, Ali obično znam je. Pa vidim de, koliko. De pa, da n... ima ono lenjivca na, na, na postojeru. Kada kad, kad, kad se ovo rasp, olješ, kada se opustiš, nešto. A, ne, koliko je, sam shvatio, znači šest stvari u isto vreme. Nazove vam tako to festival. To je festival. naša kada se razgaćiš. Da. Ali to je bila, fazom, prvi nastup nakon korona. A ko koroni mi sedimo u kući, čujemo se preko web o, kamere, peremo veće papir sa sodabikarbonom pre nego što kao školsko. U to delo bilo, ja mislim. Korona je bila uzbudljiva, brati. <laughs> što reci ti šta hoćeš, ali za nerda kao mene, korona je bila kao brate. Ja sam čitao sve stripovi, filmovi, serije, svaka treća je o tome. Kao Smak sveta, onaj Stephen Kingov Stand, ono što god hoćeš, mi smo imali svaki nerd na planeti za njim kad se sve koroniramo. Plan već razređeno, 30 godina razređivao, a oh, brete, kako ćemo sad? I onda kad je bilo već ono, kad su otkrivali što je više i više u virusu, mi kao aaa, fag, oće samo 30-100 godina, ono... <laughs> to italijani što su se izljubili na jednom stadionu, pa smo mislili da će bude ono haos, ono kao, aj, e, bio je, on, ono... Da, da, Zamišljao sam ga gore, zamišljao sam ga... <laughs> no, no, no. <laughs> Jer se zezaju komičari sa koronom da, ili... Da, da, mm. apsolutno, istog sekunda. ja mi kako se ono, kako se krenulo ponovo nastup mi je, kao priče o koroni za Boraviće. Za, imaš tri meseca maks da pričaš o koroni pre nego što sve ode i jesmo. Tri, nakon, o, tri meseca nakon korone mi krenemo koronani. A da, brate, da. Ono što je bilo pre, pre šest godina ili pre deset godina. Znaš, korona se ili desila pre dve nedelje ili pre dvajest godina. Nema ništa ono izveđeno. Znači, <laughs> Baš tako. Zaboravljaju ljudi, brate, korona je bila pre, ono, pre četiri korone fazu. <laughs> Ukrajina se desila između toga, ono milion stvari se desila između, kao Biden je predsjednik, Trump više nije, znači kao, wow, kakva korona, bre, idemo, jevo. Da, da, to da na svakoj postane verzija koštunice. Da, bre, 21. vek povezani smo sa svetom, kao kraljica je proslavila, ono, jubilej, do, Znači, su ono, deca, bre, bila zarobljena na ovoj pećini u Filipinima, tamo, njih vadili, Fukushima, znaš ti kad je bilo Fukushima? Ne mogu da, ne, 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 mogu sad... Možda da ratim, deset jedno. godina, možda pre dve godine, ne znam. A znam da se desile da je bilo u nemoj da jedeš suši narednih ono da. da. i naravno da zaboravili ljudi. Kao poplave su bile pre osam godina. Da. Da da mi Naš. ono kao Concord više ne leti ja kao da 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 sećam se od kad se srušio ja kao da da da. I onda neki datum koji je možda 1701. Ja, ne, brate, ne, bilo je kao, <laughs> da, ne, bilo da, ne, je 2015. Da, ne. ili nešto tako, ono kao, ne, bre, strušio se pred 20 gojena. Mm. Nakon najnelevana nešto, pet minuta posle. Tako da, ono, vreme te, Zapraćaj. Razbucao. I onda on mi na opučnik, nije nastupao ništa, ja, ono, ja sam gojao 20 kilo tokom korona, sediš kući na rešnju. Ne znam da pričam, ne znam ništa, znaš ko, ne znam kako se zovem, ono, ko da se ispojiš to se, ko da nisi trenirao, ne znam, šta, šta god daći. Ko oni filmovi kad te vrati iz penzije da rešiš posljednji slučaj i to. Da, da, da. dolazim ja u Podgoricu, blejimo tamo dva dana, ovi svi nastupaju normalno, svi ostali komičari izgledaju kao da sve imaju sređeno, a ti se sediš i nerviraš. I Izađemo i bude do ja. Bude do ja nastup, bude super, sve, ja kao, brat. sećam se. <laughs> kuk da, vože kuk... bicikl. <laughs> da, da, on kako no, detektiv ima amneziju, pa se seti on pred kraj filma, kao, aaa, da, mm -hmm. da, ovo je dobro, treba se baviti ovim. Komičari su, ono, ljudi ekstrema. Ili je, ovo je najbolja stvar ikada, ili ja ovim nikad više ne želim da se bavim, što nisam otišao da radim ono u... Mm -hmm en Seattle. I to redovno priča. Kao, brate, ja moram tako, možda mi namesti posao tamo, ne znam što tražim ovde, brate, ja ne, ja zovem ljude tamo u Mumbai, kao, vam radi mašina, ne radi, E, evo, mate, ne radi, si provodi, isključiš, uključiš. Ja znam, ja znam sve o tom poslu, ja spreman, bre, samo da, samo da si pojem jednog dana. Da uh, pričao si Puno o tome da li može da se živi od stand-up. Jel može, uh, brate, jel imaš odgovor? Hvala, <laughs> hoću tebe da pitam. E, pa, da, Kako mi, hoćeš da živiš? Deluje mi da svi imate dva, tri posla, pa da je to negde, ono... Evo, ću... evo nas u finansijama. Evo kako ide. Srđan Olman uh -huh. je stand-up komičar koji živi od stand-upa. Uh -huh. Ali količinu truda, rada, nastupa... Uh, cimanja, ulaganja u sebe, u sve, u sav taj materijal, taj, da ti dostigneš taj nivo, ja to bukvalno zovem profesionalizam. Znači, on to ima, ja to nemam. To je, ja sam ono kao, nas opaču četvrtak. Aha. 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 I ode. A on je ono, odelo, materijal, najava, Facebook, ovo, ono, ono, objavi ovde, objavi ovde, idi tamo na radio, objavi ovde, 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 objavi Ti kao, o, brate mi vidi koliko truda i cimanja treba. Tako da isto kao i svaki posao, koliko se iscimoš toliko. Mm -hmm. A pošto ja a, volim moje poslove mm -hmm. sa strane i obožavam ih, da sedim za kompom i ne radim stand-up i radim animacije i za zajebancije, onda ja, ono, balansiram, kao 50-50. Mm -hmm. Neću da toliko, ali neću možda da se ne cimo. Kako li, iscimaću se, brate mi li, kada treba, ali neću da umrem radeći to. A koliko tebi srkiju, recimo, oduzima već se... Koji ne... srkijemo, srkiju imamo više srkij Koliko vam oduzima rad na, na emisiji? To je svaki dan. Hmm? je svaki dan. Naš vikend je, ako je snimanje emisije u sredu, uh -huh. To je četvrtak, onda je nama vikend četvrtak petak. Uh -huh. To je nama vikend. Ili ako je snimanje u četvrtak, onda je nama petak sobota. ali čak i tada, pošto ti, ti se baviš komedijom i ti ono čitaš novine svako jutro, mm uh -hmm. -huh. ajmo na svaki portal, ajmo na svaku televiziju, ajmo na svaku emisiju, ajde da vidimo ko je šta rekao, ajde da vidimo šta se dešava, lako je ono, mislim, lako. Lakše je taj Uhum. gde imaš 300 miliona ljudi, uh, 5000 kongresmena i senatora i poznatih ličnosti, reality zvezda, pa ti jedno su sam, sam, i 60 nešto pisaca po emisiji. Da. Pa ti naštancuje ono 20 minuta fora kako jednostavno ćeš da se desi. A ovde je ono dva i po kanala koje vrede nešto i fond poznatih ličnosti koji upadaju u skandal sve manje i manje <laughs> i sve manje i manje stvari što se smatra skandaloznim. Ali mi je interesantna paralela kako u Americi na Saturday Night Live rade komičari i kako kod nas vi radite na praktično našem... Koja ti je to paralela? Hmm? Koju paralelu imaš? Oni rade skečeve, SNL. Da. Što je zanimljivo. To je više ono, to ono na nivou slagalice kod njih. To ne može da propadne ni doći. Aha, aha. To će jednostavno, ljudi će da gledaju sat vremena, ono, slagalicu, nedeljno, ili dnevno ili šta već isto kao sve nalko njih to je kod njih ono establishment a kod nas je ne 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 vidim paralele Koje paralele <laughs> šta je paralelno pa paralela mi je nekako da ti komičari tamo rade na, za te neke velike ovaj emisije da se kroz to delimično i promovišu i pomažu te emisije a, a kod je... nas nekako vi kada radite sa Ivanom Ivanovićem pišete ovaj scenarijo za sve to, imate svoje neko vreme u emisiji što znači i vama i za promociju i neki posao, tako da deluje mi kao paralelno. Pa deluje da ne, lepo si to rekao. Ne, al da što for ti uh, stand up komedija mhm mm je uh, ono entry level u komediji. To je ono početno, to je ono na dnu, no i kao mm -hmm. i McDonald's, što je svuda... McDonald's za dolar uh -huh. da jedeš, a kod nas je, evo brate, ne znam, možemo priušiti McDonald's, znaš, kao moramo, čeki plata da dođe sine pa ćemo slavimo rođendu, znaš, malo je fensije. Da, da. Ne su takvi stand-up komedije, stand-up komedije, kad ti imaš deset hiljada stand-up komičara po gradu i, ono, gađaš kamenom i pogoli ćeš stand-up komičara, onda je mnogo lakše, zanima, ono, reći to, brate, istimaj se. Pa uh -huh. ko se iscimo tih deset hiljada, dobije YouTube podcast ili nešto, pa uh -huh. od tih ko se dobije sker show na YouTube. Pa mm -hmm. od njih na TikToku, pa bla, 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 pa tek onda njih pet, šest završi u SNL-u. Mm -hmm. Ne da je SNL sa neki vrhunac komedije koju ljudi teže, ali od Atleti dobiješ, dobijaš onda posle Will Farela koji radi Paddy mm -hmm. Marfija, pa ludilo sa svih strana. Ono, oni, oni menjuju cast redovno, svaki par godina zamene ceo cast. Da, da. I tebi je za 45 godina prošlo ono, hiljadu i nešto komičara tamo, 50 je slavno. On, od Chevy Chase-a do Eddie murphy pa sad Will Farrell i sva ova ekipa što se sad pojavlja nova, ali oko njih imaš 950 ljudi za koji nikad nisi čuo. Koji samo su ono, hvala što ste bili, to su bile tvoje dve, tri sezone, izvoli kući, idi sad, ne postojiš više. A, to sam treba da, da pitan, koliko tebi i Dinčiću znači za vaše nastupe to što radite sa Ivanovićem? Dost. Mm -hmm. Mislim, Ako me ne pratiš na Twitteru i ne pratiš na Instagramu i ne pratiš na Faceu, vidit ćeš me na TV. Ne, ne postoji, mm -hmm. nije ne, ne negativna publicitet, mm ali ne postoji ne želim da budem kao da vidjen. Ipak je ovo, ono, što si rekao, javni govor. Znači, javnost mora da te, da te vidi, da zna za tebe, da čisto vidi. Veoma redko neko prođe, vidi neko ime koje nikad nije vidio. Kao, yeah, e, the... Ajde vidimo, da vidimo, da, se iznenadimo u životu, malo probamo nešto novo. To, kako danas prolaze novi, u, novi stand-up komičari? Uf. Ste vi utrli put ili je još uvijek teško? Brate, nije, nije to do puta, to ti je, znaš, ja mogu da utiram put uh -huh. i onda neko može da vidi kako sam ja jutro put i da utra svoje. Ne možem da hodam ovim koracima. Kao, ja sve što ja mogu da mu kaže, kao, a, ovo ti je klub gde možda nastupiš. Mm -hmm. Ne mogu da ti kažem da ovo su ti dobre fore, ne mogu da ti kažem da, da kao, ili imaš pet minuta, o, a inače kad si klinac, kad počinješ, mm jel -hmm. imaš pet minuta materijala? Brate, imam sat vremena. Kao, ne, ne, brate, merio sam sat vremena. Ne, kao, ti možda pričaš sat vremena. Mm -hmm. ti, da li imaš pet minuta smješnog? Svako <laughs> može pričati sat vremena. Idem ja i moj ortak Čoki, koji je ortak Čoki? No, brate, ne znaš ga. Pa, onda možda <laughs> ako između tebe i Čokija. Možeš imati nešto opširnije. Dakle, da, dobili su lokaciju i dobili su da absolutno svakako ko dođe na stand-up zna šta je stand-up. I da neće mm -hmm. da bude kao... Aha. Da, -huh. Da... Ajmo negdje biti. drug da ovih sere nešto. Šta? A? Šta je? Dramska pauza, je <laughs> Nema tišine u komediji. Da, da. Uvijek, se mora, uvijek mora se popuni. Praznina. Mm. Ima li praznine u životu komičara? I imaš, brate. Juni, juli, august. Šta je juni, <laughs> juli, jul, august? Juli, august. Dobro, dok, dok vas ne budu zvali po rije. Ne, pa kad je leto, ideš, ono, smanjiš nastup, ideš po festivalima i mm -hmm. uh, čekaš septembra. Nova predstava. Jel su to tebe neke pauze kada tražiš? Lepi pauze su pauze i na TV-u, mm -hmm. i u filmovima, i u u serijama, i u stand-upu, i u pozorištu, i šta god hoćeš. Leto je, bre, pusti, bre, ljude, hoće napiljen na koktelu, ono, uživi. Pa da, ali to je ne, na neki način odmor, ali vama nikad nije odmor, kada vi stalno smišljate fore. Mm. O ne, isključiš se mm. ti. I isključiš se ti, znaš, kao sediš odavde i kao, kao ležiš na plaži, i kod ko znam, gledaš Grčku i šta već. I onda samo ona dođe. Gledaš mamu, kako Samo dođe fora već? i ti... <laughs> brate na godišnjem sa, znaš, kao ustaješ i pišeš, gospodin, ti gledaš, šta reći, ne, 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 pišeš, ne, moj, moj, te, treba će mi za tri meseca kada dođe, mm. ono, a, na godišnjem znam, vadiš laptop, otvaraš, evo ti živa, no suze roniš, pišeš, kao. A te prepoznaju ljudi na ulici? A, da, malo više sada. Mm -hmm. Nekada je bilo kao, e, a, a, a oni što znaju, Điđu. <laughs> oni što znaju, Điđu. Da. Al da, prepoznaju me, da, mislim da je to zbog, Glas mi prepoznaju zbog elite. Mm -hmm. To mi prepoznaju glas uglavnom. Pošto kad kačem animaciju, uvocim svoj glas, nema što mm veoma redku sliku. A na ulici me prepoznaju uglavnom zbog Ivanovića ili su me gledali. Jedno vreme kad smo imali oni Comedy Central Plus. Mm -hmm. a, ako se sećaš toga... Onaj, to je bilo nešto na TV-u. O... Pa Comedy ovaj Central Plus se zvao kemurv... Kanal. Na kablu, da. Da, to je kao neki offshore za East Europe, Comedy Central, variacija, pa su puštali ono reprize South Parka i, mm -hmm. šta su već imali. Onda smo imali 40 epizoda svega. Ono, snimljeno za četiri dana, to je ludilo bilo snimanje. I onda se to vrtalo neko vreme. Mm -hmm. ali Ta generacija 2014-15, to ta, ta, ta nas zna po tome. Svako nas zna po nečemu. Mm -hmm. Sad nas ovi znaju po Ivanoviću i otko znam, TikTok, Facebook, šta već, gde god izbacaju, digitalna nacija. Mm -hmm. Klinici, dobri se. Sviđa mi, se. Sviđa mi se kako apsolutno svaku stvar koju sam zamišljao kao klijenac, koju mi je trebala kao klijenac, sad imam. I sad, da. znači, a sad si ja bližim 40. sad nema ono kao, ja sam kao, o, konačno mogu da kliknem na jedno dugme, a, a, a u glavi kao, mogu bi da spavaš, pet je, brate, ne li ono, pet popodne, ospa. Ako zaospiš sad, sat vremena, ono, u šest se probudiš, onda im, ono, možda izdržiš čak do 11, brate, ono. Mm kao, Zaspiš pre ponoće proštaš psa, bude ludilo. To je, to je, je zeznato. Ja, tehnologija, kako, kasnim za njom. Koje pitanje nisam postavio? gde nalaziš inspiraciju si postavi, o mm. šta sam u horoskopu si postavi, koji ti je omiljeni film. Koji ti je bio omiljeni film? Meni? Da. To je volim da pitam ljude, mnogo saznaš o čoveku o tome. Verovatno Povratka u budućnost. E, sigurno. Dobar rad da pitaš. Ja volim kad me netko pita to, mm. kao koji ti je omiljeni film, ja ti, ću... Da li imaš tri sata, brate, mili, ja pričam o filmama. Ja bih pre Koli... pričao o filmovima i serijama nego stand-upu. Stvarno? Da, o stand-upu koju pričamo o poslu i onda kao, brate, uništavam mm. iluziju stand-upa i odajem... A, umri, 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 isti, ajde, isti, ajde, isti, da. Kao, odajem tajne kako se bavim i koliko je sve to, ono, u stvari monoton i dosadan posao dok ne izađeš na stage i onda imaš kao sat vremena. E, ne, Na najbolje, najbolje osjećaja, pa dobra, da, najbolje, najboljeg osjećaja. Pa dobro, ali poredi. znaš, ja, ja mogu da, da budem sagovornik samo iz ugla ono, konferencije i nastupa na, na sceni. A kad tre, si ti tre, na sceni? Treba da, da bude šala, da bude zabavno, a opet treba da bude edukativno. Znaš, i onda... E, ali ti imaš i taj ideja, ti moraš da budeš da. edukativno. Tako da ako nije ova prva dvovek, možda se vratiš na edukativno. A da, ne smiješ da odeš ni da previše budeš dosadan, a ne smiješ ni previše se zezaš. A što da... se edukacije tiče, mi bukvalno uzmemo istinitu činjenicu i ove... Da. Yeah. Nije, nije, tako. Nije smešno ako je tako. Moram da je promeniš da bi bilo smešno. Da, da, ja pokušavam da, da učim i, znaš, onda mi je ovde isto problem kada hoću pričam sa nekim ljudima o nekim ozbiljnim temama. Problem je, znaš, kako da se zezam sa tim da to bude koliko toliko zabavno na publici, znaš. Ja, ja i sam tokom ovde... Ono... korone krenuo da učim 3D animaciju i modelovanje. Dobro. Vrati mi, ja. ono kao sediš kući. Ja, Bukavno sam, samo ono kao, sad ću ja kod je škola. Atorilo sad vremena, I drugom monitoru, brate, dva monitora koje to spasu život. A onda će on da mi priča na YouTube-u, ja ću ga pratiti, ono, monkey see, monkey do, i onda tik, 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 tik. To je meni korona bilo. Kako je zabavno. Pa da, mislim, očetili da... Do nivoa koji meni treba. Aha. aha. Što je 2% šta sve ima. naravno, kako sam ja naučio taj 3D, onda se kasnije pojavili oni uh, node-based sistemi, AI se pojavio što će zameniti sve poslove u narednih 5 godina i onda sam ja bio, a, još lakše! Da. Samo kliknem dugme i puf, daj, daj još ti gluposti trebam, imam ja više ideja nego što vi imate programa. Evo sad za pisanje tekstovi zašao i Je el? Da, da. Šta, samo mu Pop, kažem, napišem šta? mi tekst, napišem mi, tekstu, napiši mi 20 tu tu pitanja tu za Silića i ono, da mu postavim tokom podkasta <laughs> i ono, drr, drr, gde nalaziš inspiraciju, ono, da, da, da. ću je formuliran. Koji ti je omiljeni film? U, uh, ne, ne si rekao da na kraju, pobegneš svaki put od pitanja. Jesi primetio koliko Strašno. Da, dođujem da, odgovornost? Nema veze, šta si ti mene pitao, ja ti kažem šta sam ja isplanirao. Ja Zaboravio sam godinu, ali ću da ti ispričam. Da, ja imam Sveto trojstvo koje gotivim, uh, ovaj, uh, Dark City, i ti uh, si gledao to? Mm. U Alex Proja režiro to iz 97. To je kao pre Matrix, ali mnogo, da. mnogo ošu, ošumećeno. Onda volim uh, Children of Man, to mi je. Mm -hmm. Mnogo kasno se desio taj film da meni bude ono kao uu, uu, uu ludilo. I treći, znaš ono kao, o, ajmo sada jedan, ajmo nešto što svi, Blade Runner. Znaš, mm -hmm. To kažeš I onda, i onda ispaneš kao da on ima taj poster kući. Ali stvarno, Blade Runner, pošto, brate mi mnogo lepo izgleda, mm -hmm. mnogo lepo izgleda, ali nastavak je baš ne bio dobar. Nije ni prvi dobar toliko koliko u našim glavama, ono, ono, dobar, samo je lep, brate Da, pa... Evangelij za, se radi za, o muzikicu i ono... Za prave ljubitelje, onaj direktorskat, onaj... <laughs> Sedneš i gledaš i uživaš. Prožiš, sedi, gledaš, koliko god. Ne, zašto sam se blokirao? Zato što ovaj, skoro drugar pitao za neke deči filmove, pa smo vraćali film kao koji su nam bili omiljeni filmove. Moj omiljeni film kad sam u, bio klinac ono... bio Robo Robo? Robot mm -hmm. Robo je film koji je koštao 7 dolara, možda, ako i toliko, o post trećem svetskom ratu, mm -hmm. gde su oni zabranili sve ratove, i onda ako hoćeš da osvojiš neku teritoriju, moraš 10 puta da pobediš u borbi robota. A robot je fazon 20 metara, uh -huh. i lik uđe u robota, i Rus uđe u svog robota, samo se Ameri ne zovu Ameri, a Rusi ne zovu Rusi, nego su ono federacija i konfederacija, uh -huh. tako nešto, i onda se bukvalno boksuju. Aha, i pucaju aha. rakete i to je nama kad smo imamo pet godina u video klubu prodato kao, ćeš da ga uzmeš transformer self film jer u jednom trenutku jedan robot poleti a ovaj drugi nešto mu slome nogu ili neki tako fazom pa on uh, čučne, izbaci gusenice i postane tank. To je sve što se dešava od transformisanja. Aha. Ali iz nekog razloga, kad imaš pet godina, to je najluđa stvar koju si vidio u životu. Ja sam taj film gledao ja, jedno, 120 puta do sada, to je, ono, to je ludilo. Krš, krš film. Mm. Ono, ono, low budget, onaj, onaj canon, ako ne ispod toga, Orion, šta je već ono bilo. I, i ti ga gledao tu... I danas mi je u lepom sećanju, jako je kršao. A si gledao ratne igre? Wargames. Yes. Mm -hmm. A, kad, kad ubaci spajalicu u telefon. To je to, to. Fiksni. I uradim. A Wizarda? A, a ja nemam. Joj, ja, ona rukavica. Mm. Nešto, imali smo najbogatije dete u odelenju. Je imalo Nintendo. Aha. A mi ostali smo imali te, politiku i TV review. I ja onda... Ja, da, ti... Ne, pa to, to je bilo tako. Znači, Znaš, ko, kom je roditelji radu inostranstvu, ta ima Gameboy i Nintendo i najmodernija, mi svi ostali kao, RTS 2 će da pušta reprizu, aha, ovo zabeležimo ove. No. I onda, i kad se pojavio Wizard, i to, to je naočno fantastiko, ovadi ono rukavicu, klinac igra igre, ti, zašto ima njegov televizor boje? Mm. Na. No. Ne, imali smo, imao sam boje bar. Vidi njega, ja. <laughs> na. No. Um. И шта јаш било? Flight Ži... of the Navigator. A, to, bila... Posle, Flight bilo... of the Navigator. А, тоа се биле тоа и било... После, кога сме биле... Flight of the Navigator, тоа е... Мало старија, она чакнута наука. Weird science. Чакнута наука, брете. Колко она течност била изтрипована. Да. Кај шта е, тоа постоје, дешка си клинска. Брете, ова било занимљиво, и нато. Кај имам ја неке часа кај си кучи. период од прилике од родјења. Па да ја од 2010 da ja mislim da nema film koji nisam gledao. Čak ako ga je Amer napravio, to, to, to se gledalo. Da. To video klubo, zbog te kad se Matrix pojavio. Strašno. Prati me, on neka VHS kaseta, ono ne znaš je li mračno ili je snimak, ono čime ga je snimao krompirom u bioskopu. A kada tovi krvi da dođe u metke, a ti ustaješ sa stolice, zaustavljaš film, zoveš burazera, dođe ja glavno nešto, neće se znači, No. Pošto si u dosta to, to šta je bilo nešto sa, sa, sa nekim? Tu sa dođovanjem met, metkova je bilo nešto sa ovim e, sa, sa, tiganjima isto u nekom tom vremenu ono, dođovali su se... tiganje se, da da, ne, kao žena gađa muža sa tiganjima ovaj nešto. a bilo je onaj scary movie fazon to, su, to, je, što je ono kad se napravi film pa narednih deset Aha, godina svi, svi pravi iste filmove da, da. da. imao si bullet time da. da. imao si scary movie, imao si juice bigalow nešto, da, žigolo, ima da. žigolo imao si čarljevi anđeli Šrek, da, šta god, šta god si mogu da ubaciš ovo vole deca, kao ne, brate, deca vole dobru priču, kao pustiti ti tehnologiju. Ko ti je omiljena serija, brate, aj ja pričam hmm? o serijama, mm? ja, serije, mali filmovi, ovaj, evo te. A ne, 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 sad sam ja u fazonu, razumeš kao šta treba, sa čime treba završiti podcast. A ti mi da završiš, završi. jeli, ide ja. ti se kući, radi ti se nešto, biva ti se s decom, jeli, si zato pravio, <laughs> to... jeli. Ma mogu ja pričam s tobom. Mislim da Joe Rogan sedi s decom kući. Mm -hmm. Ne. Mislim da da. Sedi s onim ludacima i priča o vakcinama ili šta već. Pa to je super. Mm. Teorije zavere su fantastičan način da naučiš nešto. Znači, ja sam obožavao ono let na mesec, letanje na mesec i sve to, ali dok nisam krenuo da ono googlam zašto ova teorija zavere nije tačna, vratim, koliko ti stvari naučiš. Mm. A ka, zašto ovaj nema ovo? Ovaj? ti, u, uh, da stvarno, da, da vidimo zašto ovaj nema ovo. Ovaj. I stvarno ti izađe ono nasim članak, zašto nema? ti, brate, vidi šta sve se tu dešavalo, ovo je predivno, jel? Ja? Svaki šraf, sve ono. Ima sad novih, potpuno fascinantnih. Šta, teorija zavere? Mm. Pa da, zato što 2 plus 2 je 4. Zauvek. od, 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 kad je prvi lik u radio, u, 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 gušteri pod zemljom, laze majci i džefke, i ti kao, brate, su još luđe, ajmo luđe. Ali sad imaš izluđenje zaključaka, zato što je 2, 2 plus 2, 4, to znači to zna. da je 4 plus 4, 6. Da, da. Znaš? Da, da, ali te da ne razumeš. Jer ako je 2 i 2, već, znaš, ako je rezultat veći za 2, kao što je četiri, znaš, kao dva i dva su četiri, to, to znači da su i četiri, četiri, šest, zato što je šest za dva veće da, od četiri. Da, a kad obrne šest je devet, a devet <laughs> kad podleš na tri je jedna, znaš, mislim da... Ali, pored kod teorija zavere, što ne postoji teorija zavere, jedna. Mm -hmm. to, je, a, to je stil života, onda. To si onda upao u to, i ono, kao, ni, ne, ne skupljaš samo jedan album samo sličica, nego svake godine, za svako prvenstvo, imaš sve, ono, imaš ceo redenik toga. Isto je to i sa zaverama. Nije samo vakcina, nego i let na mesec, i ovo, i ono, i svetska zavera, i luminati, i kupio sam hleb danas. Ti znaš da je gluten izmislila cija. Sve, sve mora bude zavera. Nestalo je struje. Nije nestalo struje, brate. I albumi sa sličicama su bili zavera. E, da, je, da, da. Uvijek je bilo sličice koje su redke. Ima si one koje su Moru mali, a kod nas kriza, pa kao mi mm. ako to zlato, odiš u zlatar, ono nije pravo zlato, brate, <laughs> znači, varaju nas i ja. mm, čuveni futbol sa... A, sa loptom, zna, Svi ne? znaju koja im je falila sličica da popune, <laughs> da popune album. Jedini album koji sam ja popunio u životu je bilo Životinsko carstvo, mm. to znači a, a, 80. te da ne kažemo koje. I tako što smo bili kod kumova, Kako si nabavio album? Album? Okej, okay, već jale kupili. Kad kažem ja popunio album, a ja, o, o, o zavjeratno. Kod nas nisu imali svi albume. U, brate, samo skupljuju sličice. Samo skupljuju sličice. Ale lepe normano. Ne pa regalo, da, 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 I onda odemo kod kumova koji, nama tipa fali jedna sličica da popunimo, kumu fali pola albuma. Mm -hmm. Jer je normalno, ljudsko biće ne interesuje kada skuplja sličice. Ali ima tu jednu. I onda on uzima album, pa otvari, to sećam, i, i Ćale i ono, dva pijana lika, ko, seku sličicu iz albuma i daju. I on si lepi onim ručnim lepkom, onaj, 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 onaj na lopaticu što je mm -hmm. išao, kako se zvao. Pa ne bio oho i bio i onaj... Pitao sam Twitter i dali su mi odgovor, nešto pre par, pre par twita. Stari. Ne, nešto flex, ne, ne, neki taj lepak je bio. Fiks. Neki fiks. E, fiks, mm. možda da, ima više smisla da je fiks nego da je fleks. Bravo. Nakon dođe malo oko nivejca i ti je like, lopaticu i onda mažeš to, je mm -hmm. štipčice da preko. A sad se razmazila, deca. Bre. Pa da. se. Ja sam skupio neki masters. Masters. To su bili stripovi. Evoksi su bili. Ne baš mastersi. Kao stripovi, stripovi. Mm -hmm. Brat, ja. Masters of the universe. Prevedene. Bila varijanta, da, da. I onda je bila varijanta kao nešto tipa sečeš iz tog stripa neke čoškove ono, sa nekih stranice, kao skupiš to kao kupone. Da i onda skupiš 12 komada i pošto su kod nas su bili fake masters. Da. Ali je tada uh, e, uvek se pričalo o originalima i tek to kao ovo što se donese iz inostranstva. I onda je bila varijanta kao ko ima originale, a ovo je bila varijanta kao skupljaš 12 ovih kupona. stripova, 12 kupona, 12 meseci kupuješ strip i onda to sve sečeš i nosiš i ja ti to sve skupim, razumeš. I sve, znaš, i sad, u zadnjem tonu si dobio ono kao karton na koji to treba da nalepiš, znaš, i sve to ja završim i odem i ubacim i dođem kući i setim se, nigde nisam upisao svoje ime. A šta je bilo prva nagradna igra u kojoj sam učestvovao? A ne bi ni dobio, ajde, gledaj tako, ne bi te mi izvukli. Je... Prva nagradna igra koju se ja sećam, sećam, je bio uh, derbi, rumbar i ono treće rum, derbi, rumbar, derbi i nešto treće je bilo. Tri čokoladice. Moraš kupiš od svake omot, ubaciš u kovertu. A znam da ovo treće je bilo ova što je sada svit. Svit, uh, svit derbi i rumbar. To, brate, i dobiješ sećam se to, korsu, ja mislim da je bilo, ili, ili nešto, nešto što je tad zvučalo kao svemirski auto da je ono ludilo. I kad je bilo izvlačenje, a oni imaju ne znam, olimpijski bazen koverti, ono neko ludilo, ono, tad još nisi imao ono univerzalnu kovertu, nego ljudi su slali ono B2 format koverte, da ih plaći izvuk. Ne, oni su bili to... kreativni da, da bi njihova no, da, da, koverta bila primećena. I kao izvu, ali dođe šest miliona od koverti, <laughs> i kao vade, i pobednik je, dragica, iz... i tad sam bio kao, aha, ok, ovo sad igramo sa velikim brojevima, dosta ovoga, nećemo to više. Da, i nikad nije bio poznat dobitnik lotoa. Poslije mogu se sam ne javi. Tamo, tamo gde, je put, gde je vatromet i pucnjava, ta, kad izvlačen je izvlačenje, <laughs> ta. to je bilo mirno selo, dok nisu izvukli sedmi broj i onda je lik izvukao haubicu da proslovi. Reci mi za, za Ben Akibu, a, reci mi za nove kolege, a, znači video sam nekoliko, nekoliko Milih vas imena. ovih oldtimera old koji su poznati, reci mi k, preporuči neke mlade kolege šta je nešto što si ovaj, gledao, kad si ti u Ben Akibi. Kad će ovo da bude prikazano? A, a, neće uhvatiti ovaj sad, ovaj sad, ovaj četvrtak, znači ovo će biti praktično za dve nedelje. Aha, ok, nastupamo u septembru, sa novom predstavom <laughs> ja i Nenad Šilja-Stefanovski. Uh, imamo minijaturni dogovor, ja ću osmršam, a Nenad će da napiše. Ču 35 a, minuta svojih, da pošto Nenad ne želi da se bavi stand-up komedijom, i on se bavi stand-up komedijom, i citiram, samo zato što si me ti zamolio. Što je jedno veliko traćenje talenta i... Uh, na svu sreću ono ovo neće ja gleda, jer traje dosta dugo. Ali, stvarno, ono, radi stand-up, pička ti imate, ne nade, ne, treba sedni da napiše, što njega mrzi. Lika, ako, ono, to jedan od onih, imam tri posla sa strane, stand-up mi je hobi, mog hobija. Mm -hmm. Ali planiramo predstavu za september i onda planiramo turneju po mm -hmm. našoj, našoj bivšoj sadašnjoj Jugoslaviji, Srbiji, i šta sve ostalo. Regiono, pardon, jugo, jugoistočnoj Evropi. Naš region. Zove, A sad mi to super, naš jezik, domaći Naša jezik. Region, da. Razumljivo svima i ostalo. I a, to je od septembra, a ovo komičari, bukvalno odeš na Benakiba, vidiš mesečno šta izađe i a, šta želiš? Mm -hmm. Dođi, vratim, 500 dinđe, idi, proveri, povedi gospođu, nek' ona povedi ko su poveditori. tebi ono, od ovih mlađih, neki, ono, dobri? Šta, ima neko od mlađih kolega koji te oduševio skoro? Brate, ja sam, nisam, ja ja sam u duši, mašno, samo sam, sam telesno mator, ja sam u duši infantilno dete. <laughs> Znaš šta što da, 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 misliš. Znam šta što misliš, okej. Okay. Ako imaš priliku, ikada, gledaj Vodka uh -huh. Štampara, uh -huh. ako uspeš da odeš do Češke, Gledaj Nemanju Živanović, on sad tamo živi sa ženom, pošto je ovde super. A, kod, braci, tako, uvati srđana Olmana. Jer to je ono full paket. Uh -huh. to, to je lik koji živi za stand-up. Znači, to uh -huh. nema poslovi sa strane, nema montaže, nema animacije, nema videoprodukcije, znači samo stand-up, stand-up, uh -huh. stand-up. A od klinaca gledaj Andriju Dabanovića. Mm uh -hmm. -huh. Andrija Dabanović je diplomirao dramaturgiju najverovatnije će diplomirati dramaturgiju, dok se ovo prikaže koliko priča o tom posljednjem diplomskom ili šta već. A, I onda on razmišlja drugačije. Znaš, kad, kad nekoj si čudnoj profesiji koju, s kojom ti nemaš dodira i onda on razmišlja drugačije u mm -hmm. forama. I još je iz Crne Gore, tako da imaš to egzotika nivo. I još je onako mali, a, neko crnogorac, ono dva sada, neko, neko mali, pa nije, nije ono frightening, ako mm -hmm. deluje, deluje ono. Tako da nje, njega od novih bi preporučio je Andrej Dabanović, dobar je mali. A, šta je u planu generalno u, u blizini od stranaca koji dolaze, koji treba ispratiti, da znaš? Ova korona mm -hmm. je uništila bilo kakve planove. Ja od 2019. <laughs> imam karte za Pearl Jam u Mađarskoj koji je odlažen, ja mislim, tri puta do sada, tako da mm <laughs> -hmm. ne znam. Doći Jimmy Carr u decembru i to je to što ja znam. Mm -hmm. ono, ali iskreno, baš, baš trebaš da ono, voliš stand-up komediju da bi zapičio nešto blizu da ga gledaš. Mm -hmm. то šta će dođu u BGU, to je to za sada ono što znam. Da. <mim> od ovih naših planova, ono, standardno. Ja, da, e, aha! Snimio sam film. Kad kažem ja snimio film, moj ortak Rinvo do da Pivec snimio film. A, I onda me zvao da glumim u filmu. Stvarno? <mim> da. Ja, je ja, li ja, ja ortak? Ja <mim> onda, uh, I onda... me zvao jednog dana, kaže, mi buduš film. Ja reka, a? Ja kaže, da, bila je korona, svi smo bili bolesni dve nedelje, glumac ne može da glumi, zato što treba, mm -hmm. treba mi neko da priča srpski, ja. A, a šta treba raditi? Treba da voziš kola i priča srpski, ja kao, ja ne, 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 nema vozočku, nemam ne, nemam vozačku, ne imam da vozim kola i nemam da glumim, da počnemo i od toga. Ja kao, da, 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 aha, aha, evo ti karta u ponedeljak, ja kao, fak mi, ja, uđemo uđem u ovijan, odem tamo i a, treba bude premijera uskoro. U, Gde si letao? U Ljubljano. Ljubljano. Tinovo dopiveci iz Ljubljane. Tinovo dopiveci je lud. Aha. Tino Dopivac je ono, među najpopularnijim stranom komičaru u Osloveni region, ali je lud, jer je bila korona i on je seo sa ženom i napisao scenariju za film, što je zanimljivo, jer svaki, svako ima scenariju za film mm -hmm. u svojoj glavi, samo je on seo i napisao ga i onda umesto da ostane na tome i kaže baš smo lepo proveli koronu zajedno, onda je on i njegova žena krenuli da jure producente i skupili ekipu uh, i snimili film, pravi film sa, sa glumcima i sa mnom i scenografijom i kola smo imali koja su šetala na onišini i ja sam kao, e, vozim kola i to. <laughs> I, i koji je radio fotografiju, radio Game of Thrones, znači neka mislim vrh znači fucking ekipa pravi film bre brate ni no. ono znači kad ja zovem Šilju kaže ja snima nešto to znači mobilni telefon i e sad ti kaže znači smešno pa ćemo kačimo na TikTok oni uzo ono pa ima onu ono ima onu devojke što čitaju scenarijo i prate da li si sve uradio kako treba ceo uh -huh. pravi film bre brate što ja nikad nisam video do sada sekretarica režije da sekretarica režije i i ove i imala je pomoćnica DP-a što je nosila uh, ovaj kako zove objektiv koji košta <laughs> No, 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 Mislim te da pogađa. Svetlo uđe ovde i izađe tamo, da. Mislim te da pogađa. <laughs> ne, objektiv koji košta, ko moj stani, Kao, a, vidi ovo što ja imam jeftin stan. I onda, jer nisam to očekivao. Ja sam mislio kao, e, snimam snim, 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 film, scenariju, snimam film, a ja Kao, brat, imam se zjebam, da je znam tamo. Odim ja kod njega i ono, dočeka me, ono, armija ljudi je. A, vajče, hteti da ovo bude ozbiljno. A ja nisam, ja sam mislio da ćemo se zjebamo, da je se da. I o film? ono, farsa, komedija, za mm -hmm. i to. Ono, ono, ono za Frankancija koju pišeš kad si u koroni. Mm -hmm. Nego, a, slo, a film je ono, kao za Film je makedonsko, e, evo ti, evo, e, da, da, evo ga. A, glavni glumac iz Makedonije je Saško Koc. Ja sam, o, dakle sam, ja sam šestnesti od pozadi fazonologa. Glavna glumica iz Hrvatske. Onda imaš, apsolutno svaki stand-up komičar koji ikad postoje u regionu, po neki kemiju uradi. aha. A, no. Ljubljana krug od 500 km i to pa uh, šo, lu, lu, farsa, bre, ono, aha. fucking komedija, zabune i samere i ostalo i bit će šašao i bit će ludo i, i... Kad će to biti? Apsolutno, nemam pojma. Aha. To je jedna od onih stvari kao, ti, sad, ti si svoj završio, kao, aha, dobro, ti sad ješ kuće, ja sad idem kuće, ali film još kao, već da budem da gledam, kao, šta radite, još, zabavno, zabavno je bilo, kao pravi šine, pa stave ekran, pa stave ono, kameru, ja kao, brate, vidi, ovo, već te ide, brate. To će biti super. E sad, da će bude super, hoće, jel? Mislim, ja glumim, ali... <laughs> I to mi, je ono, to mi isključuje, to mi je zadnjih šest meseci, gde ono, kao što god se dešim, jako, da, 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 snimio sam pravi film, kao sa, sa Tinom, ono, kao to tak, je. Ono, sad možda se upišeš u IMDB. I, ba, imam već. I imaš već. Ima, da sam montirao neke studentske filmove, pa, to pa su bili, pa, pa nešto, ono, kad doće sami sebe, pa upišao sebe, pa upišao cijelu ekipicu, pa je cute. A uvijek sam teo ti pitan što znači ABVH. Uh, uh, to da je tako neka interna fora i srednje. šta znači NFT, Eli? Šta znači? Non-fungible token. Stvarno, šta znači fungible? Razmenj. Kako ne znam? Jo, NFT sam, znao sam, ali znao sam NFT kako će ja završiti, čim se pojavili. Stvarno? Svake godine pojavi se novi fidget spinner. <laughs> Svaka godina ima svoj fidget spinner, znači bukvalno, da li je Pokemon Go, da li je nešto, nešto se pojavi ti kao, a, poća zamre i zamre i ti kao, brate mi. Je. Uf. Ali dobro, vratit će se za godinu dana dve kao druga tehnologija, zvaće se KFT i sve će reći, mm. ne, ovo nije isto, ovo je novo. I opet bude lepo. Pa, zabavna je priča sad, interesantno je, ali mislim da, da nisu baš dobro shvatili čemu to treba da služi da. i da su se malo pre, previše zaletili. Da, ono kao ali... ovu picasso sliku, ima dole Picasso potpis, Kupiće samo potpis. Ne, ne, mora. kupaš sliku, brazo. Ne, ne, brate, pokusiraj se, da. Ne, to je samo tehnologija koja treba da se upotrebi na ne piramidalne šeme i bit će fantastično. Jer bukvalno treba da se u digitalnom dobu da se kaže. Ja znam, kad napriviš nešto i onda ja stavim logo svoj dole u ćošku. Kao da znam da sam ja. Jer jel, ja sam toliko tih gifova i čuda stavio i onda samo vidim nešto i kao, ovo je moje, bratim. Ja. Ja, koliko puta sam vidio on, onaj gif kad onaj tgd, <tis> mm -hmm. E, to sam ja pravio tamo nešto 2010. E, ako ne i ranije. To je svuda sad, ono, I sad stavljam oni mali botermark. Mm Treba mi NFT za to. A ne da prodajem, samo kao, ne možem, moj. My... Samo da se zna sam, da tvoje. Znam da je moj. Hvala ti puno. Nemamo na čemu. I drugi pot. Zovemo da pričamo o filmima. Važi. <laughs> Dogovoreno. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu i još podcast jedan. Ovo je bila epizoda sa Nikolom Silićem. Hvala našim sponsorima. Hvala Beans Coffee uz koju sam razgovarao sa Nikolom. Hvala MVP Workshopu. Uh, ostavite nam neki share, like, subscribe. Vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.